Budući nesuđeni zakon već je počeo da se primenjuje. Dešava se neverovatna praksa, skandalozna, rekao bih, da pojedine sudije već primenjuju zakon, nacrt, dakle, izmena zakona o parničnom postupku, koji niti je još usvojen, niti se još ne zna da li će uopšte biti usvojen. Sa nama su advokati Jelena Pavlović i Miroslav Živković. Dobar dan. Hvala vam što ste došli. Hvala na pozivu. Pričam, najpre da bih zamolio režiju da vidimo slajdove nekih... da nam pusti, idemo prvo rešenje. Da li režija može da nam... Evo, ovo je... Prvi slajd, advokat Ivan Ninić je pre nekoliko dana pustio ovo, sudija insistira da se plate visoke takse, a dok se ne plati nema suđenja. Ako može, drugi slajd. Drugo rešenje koje sam dobio od poznanika. Stranka traži izuzeće sudije, jer je ona zakazala ročište nakon 2,5 godine, i to ročišće radi odbijanja tužbe. Sudija sama odbija izuzeće, što je nešto što je predviđeno ovim novim nacrtom zakona, i ona u stvari već primenjuje nacrt izmena ZPP-a. Dame i gospodo, ovo su ljudi koji su kod nas sudije. Kakav je vaš komentar? Možemo da uklonimo slajd. Kakav je... komentar na ovo i da li imate neka slična iskustva, da li saznanja o sličnim nekim situacijama da se već dešavaju? Da, meni se isto desilo da mi je sudija sama odbacila zahtev, naravno ja sam išla i dalje, ali novi zakon o parničnom postupku predviđa ne samo ovakvo odlučivanje, nego da vas sudija može i kazniti ako ste tražili zahtev za izuzeće. Ovi slajdovi koji ste pustili su samo još jedan dokaz u prilog argumentaciji da su zakon pisali ljudi vrlo spornih i moralnih i profesionalnih karakteristika, koji nemaju osnovne predstave o tome kako sud funkcioniše. Članovi radne grupe su sastavljeni i od tri sudije Vrhovnog kasacionog suda, za njih bi bila malo uzdržana u komentarima, možda da kažem u nekom kasnijem delu, ali za ove ostale članove radne grupe, ne znam uopšte kako su se oni tu našli. Zaista ne znam kako su se našli. I kada ministarka kaže da se može pregovarati o nacrtu i kaže da ona ne razume zašto se ne prihvata sporazum koji su predstavnici Viktor Gostiljac kao predsjednik Advokatske komore Srbije, Jugoslav Tintor kao predsjednik Advokatske komore Vojvodine, Beljanski ispred komore Vojvodine, potpisali, ona zaista vrlo površno obrađuje ovu temu, što nije više dopušteno. Mi smo zaista, pravosuđe se 20 godina nalazi u reformama. Kada nešto traje 20 godina, to više nije reforma. To je jedan put. I to ozbiljno pogrešan put. Mnogo je bilo rešenja sa kojim smo se igrali, mnogo je bilo pokušaja, mnogo je loših rešenja. Pazite, i sadašnji zakon o parničnom postupku ima neka loša rešenja. Pa se niko nije bavio njih da ukloni, nego su se bavili potpuno nekim i suštinskim, ali i trivialnim stvarima poput ovoga. Taj sudija Sljepčević, za koga sam u medijima je par puta istupio da upozori na neke eventualne zloupotrebe, nijednog trenutka ne kaže da možda masovnih tužbi ne bi bilo da postoji kolektivna zaštita. A upravo on je bio u veću sudija Ustavnog suda koji je ukinuo kolektivnu zaštitu potrošača i nije je vratio. Znači, nijedna... On je bio predsednik Ustavnog suda. Ono što mene, kao, ne samo advokata, vidite, ja sam sad advokat, ali i kad ne budem, bit ću građanin. Znači, ja sam građanin pa advokat, da mi kolege ne zamere. Znači, ono što mene zaista tera na to da dignem glas, da kažem da ne može ovo da prođe, ne samo ovo, već da je vreme da se suočimo sa svim ovim nakarednim rešenjima u našem pravnom sistemu, od koga je ZPP samo vrh ledenog brega koji je privukao pažnju, je sledeće. Dakle, mi trpimo ozbiljne izmene
našeg pravnog sistema na netransparentan način, već na način da potpuno se ide u transformaciju pravnog sistema na način da on liči nekom zapadnom sistemu gde će samo oni koji mogu da učestvuju u sudu učestvovati, gde će se svi ostali prebaciti na neke medijatore koji nemaju veze sa pravom, obično su često psiholozi. Dakle, suština je ovde udar zaista na građanina, na pojedinca i tako dalje. Ja ću kroz emisiju se truditi malo bliže to da pojasnim, ali hoću da građani u startu znaju, zakon o parničnom postupku je samo vrh ledenog brega koji je isplivao jer je imao stvarno toliko nakaradne rešenja da se prosto nije moglo da ne privuče pažnju javnosti. Evo da pitamo i gospodina Živkovića, da li vi imate neko iskustvo da je već počeo da se primenjuje ili ste čuli ovaj zakon? Da, mislim, ovo nije ništa novo. Koji to još ne postoji? Ova rešenja su produkt tog poltronskog sudstva koje sad gleda se favorizuje i zapravo te sudije koji svojim nekim rešenjima hoće da zaštite neku jaču stranu u postupku ili na taj način da se dodvore državi i vladi da bi napredovali. Znači, nije bitno kakve su one sudije, da li dobro sude, da li su njihovi predmeti završavaju u razumnom roku, nego oni sada dobijaju zeleno svetlo od ministarstva, odnosno od države, od sistema, da to svoje zlo postupanje po principu turskog bašibozuka, da njihove greške i njihovo loše suđenje će biti stavljeno pod tepih ukoliko donose ovakva rešenja u korist države i što je i ovaj zakon, novi nacrt zakona, zapravo treba to da otelotvori, da se sva ta sudska loša praksa pretvori u jedno zakonsko i legalno postupanje. Ali moram da napomenem da evo imamo primjer u Kragujevcu gde su dosta građana, hiljade Kragujevčana tužilo njihovo javno komunalno preduzeće, nešto kao što je kod nas Infostan, u smislu što sad to nije sporno, da ih je ono oštetilo naplatom većih iznosa nego što je to trebalo. Naravno, oni su uspeli u sporu tako što su im usvojeni tužbeni zahtevi, ali sudstvo sada kažnjava građane i advokate tako što što je prosta logika zakona, kada se usvoji tužbeni zahtev, obavezuje se suprotna tužena strana da plati troškove postupka. Ali ovde se, pošto je to javno komunalno, odnosno državno, odnosno nosilac javnih ovlašćenja, lokalna samouprava je vlasnik tog, da kažem, javno komunalnog preduzeća, ono se oslobađa troškova, odnosno donosi se rješenje da svaka strana snosi svoje troškove. Znači, vi ste se tu imali realne troškove koje sad nećete moći da naplatite. Naravno, ovde moram da napomenem da je ovo praksa isto i u krivičnim predmetima koje ranije isto, da kažem, ta riđava praksa u krivičnim predmetima gde su sudije dozvoljavale da one odlučuju o svom predmetu, odnosno o svom izuzeću, što je nedopustivo i što je suština tog zakona. Izuzeće se podnosi predsjedniku suda, a ne može neko za koga, evo vi imate ovde konkretno šta se ovde prečituje, ovde se vidi da je to pedan, to je radni spor, znači radnik je neko, da kažem, ovde koji je na dnu lestvice po nekim egzistencijalnim primanjima, znači na njemu se ovde oštri sablja. I imamo očigledan primer da sudija nije zakazala postupak za 2,5 godine, zbog čega je mučna stranka i advokat podnela zahtev za izuzeće. A zakazala je ročište radi odbijanja tužbe? Da, to je mogla da... Evo, vidite taj kakav je to način. Znači, vi imate 2,5, a ova sudija zapravo, pardon, ne sudija, ministarka brani takve sudije i zapravo to pokazuje kao dobru praksu radi ubrzanja postupaka. A vidite da 2,5 godine vi niste imali zakazan. Zamislite tu ironiju i zamislite to stanje u kome se nalaze stranke, da vi čekate nešto što vam je hitno, što vam je životno značajno, verovatno se radi o nekim pravima iz radnog odnosa, i da vi čekate na to koji treba bude po zakonu hitan. Čekate 2,5 da vam se zakaže to. Evo da pitam vas, šta će diplome, desetke s fakulteta, pravosudni ispiti ako neko nema ni časti ni morala? To je naš osnovni problem. Apsolutno ste pravu temu izabrali ovim pitanjem.
Naša tragedija pravnog sistema ne kreće, ovo su samo procesni zakoni, opet ću reći vrh ledenog brega. Kreću sa pravnog fakulteta. Na pravnom fakultetu u Beogradu danas sede profesori koji imaju mnoštvo tezgi, neke su izvršiteljske, neke su notarske, neke su po radnim grupama, a samim tim i učestvovanje na pravosudnim akademijama, pravosudnim ispitima i tako dalje. Njihove imena nisu tajna. Ja ću i danas preskočiti, ali vrlo uskoro ću početi da iznosim i koje su im tezge i koje su im naknade i tako dalje. Kada neko kaže da imamo problem u Srbiji zato što svako ima pravo glasa i tako dalje, pa ne znam, krezubi su dobili sendvič i tako dalje. Ja želim da se već jednom shvati. Nas nisu izdali nikakvi krezubi sendvičari. Nas su izdali oni koji treba da budu stubovi nosioci ovog društva. Pod jedan mislim na profesora pravnog fakulteta. Pod dva mislim na sudije. Nekada sam radila u sudu, pre 20 godina, i naravno, nije mi padalo na pamet da ostanem da budem sudija, jer sam znala na koji način se postaje sudija u Srbiji. To su dva načina. Ili morate nekog potplatiti, ili morate neku uslugu učiniti. Pre ili kasnije, u tome se desi da neko kao statistička greška i prođe. Rezultat toga je da u našim sudovima nemate više od 20% časnih, poštenih i stručnih sudija. Ja uvek kada kritikujem rad suda, uvek ističem da ima određeni broj sudija koje su časne, ali gde su one? Tako tužno mala manjina. Rad sudija je takav da od njihovog rada ne zavisi ni napredovanje, niti plata. Dakle, taj javašluk se pretvorio u to da je potpuno nebitno šta ćete reći, kako ćete presudu doneti, kada ćete zakazati. To možete svako građanina pitati, svako će vam to reći koji je bar jednom bio na sudu. Vi nemate u sudu nikakve mehanizme, apsolutno nikakve mehanizme, osim puke neke forme, da sankcionišete loš rad suda. Sve ono što čujemo ovih dana povodom izmena Zakona o parničnom postupku i Ustava Republike Srbije, ja ću reći vrlo jasno onako kako to jeste. To je obična zamena teza. To je orvelovska zamena teza. Dakle, niti promene Ustava, niti promene Zakona o parničnom postupku mogu doneti ne samo bilo šta dobro po građane, već mogu građane još više udaljiti od ostvarivanja njihovih prava. To kategorično tvrdim i pozivam od ministarke pravde do premijera, do bilo koga, kogod hoće, da izađemo 3 sata da debatujemo, pa će da se vidi na kraju šta stoji iz ovih izmena. Ja kategorično i argumentovano tvrdim da ne stoji nikakvo poboljšanje položaja, jer sve ono što se radi ne ide u tom cilju. Ali, kada vi čujete da treba da odgovorite, na primjer, u Zakonu o parničnom postupku konkretno imamo 137 članova koji su predloženi i onda vam neko daje prostor od nekih 2 sata ili nekog okruglog stola kojih čak i nema javno objavljenih na portalu e-uprave, a čulo sam evo danas da će biti neki sastanak ilegalni u nekoj kući na Senjaku. Od kada je donošenje zakona postalo ilegalno? Onog momenta kada se obični građani, kao što sam ja, koja sam advokat, sam nikakve funkcije nemam, niti vršim, niti me to interesuje, počnu buniti protiv ovakvog sistema i kada slobodno budu mogli da istupe i da kažu da sistem je truo i da ovako više ne može, tada ćemo znati da idemo u stvarnom nekom sistemu regeneracije našeg društva. Naše društvo je ozbiljno ugroženo na način da svi oni koji aktivno se trude da budu deo promjena imaju ozbiljnog putara na glavi, svako od njih pojedinačno, malo ko zaista se može ovdje zaobići, tako da njihove odluke su proizvod nekih drugih ciljeva. I to je ono što su suštinski problemi naše društva. Ja bih voljela da se izmena Zakona o parničnom postupku bude inicijalna kapisla i drago mi je što vidim da to jeste. Da se priča o stvarnim i pravim problemima, mi možemo da pričamo kao advokati u pravosuđu. Mi ih znamo vrlo dobro,
koje su, odakle kreće ovaj, i kako izmene ustava koje se, na primjer, i sad proklamuju, nemaju nikakve veze sa nezavisnošću suda. Sud nema problem nezavisnosti, ima problem organizacije, ima problem kadrova, ima ozbiljan problem stručnosti, a ponajveći problem morala. Ja se tako iznenadim, meni dan ulepša, meni je dan lep kada izađem, kada prisustujem nekom suđenju gde sedi sudija koji ima autoritet i koji ima znanje. A ovakve demonstracije sile, ja bih to istog dana razrešavala. Dok se ne razreši 30% minimum, a ja bih rekla i više u sudu, zbog nerada, javašluka, naročito korupcije, o čemu podatke sigurno ima državna bezbednost i ne znam zašto je ne koristi i ne znam zašto ministarka pravde koja je bila zaposlena u državnoj bezbednosti, ona je advokat bila davno, možda pre nekih 15 godina, vidim kad se postavila za ministarku, predstavlja se kao advokat, ona sa advokaturom odavno nema veze. Ona je čovjek koji je bila zaposlena u BIA. Zašto se ne pozabavi dosijeima? Zašto se ne pohapse ljudi koji urušavaju srpsko pravosuđe korupcijom, mitom i iz nekih potpuno nečasnih stvari? Tek tada ću im vjerovati. Do tada im apsolutno ne verujem. A šta je sa ovim sporazumom koji je navodno potpisan u stvari? Da li možemo da dobijemo samo kratko slajd ovaj treći, čisto da vidimo, dakle, Viktor Gostiljac ispred Advokatske komore Srbije potpisao sa ministarkom Majom Popović sporazum, pa se briše odredba oko sudske takse, da se neće smatrati povučenom tužba ili odgovor. Odredbe neće važiti retroaktivno, navodno, i odredbe o sudu će biti mogućnost, a ne obaveza i tako dalje. Evo ja ću kratko samo da bi i kolega, da bi spravili vreme. Dakle, što se tiče sporazuma, sporazum je privatni akt ministarke pravde i Viktora Gostiljca, koji apsolutno ne znam na bazi čega i on uopšte se usudio da ode u ministarstvo, da potpisuje bilo kakav sporazum u petak prošli, kada je za subotu bila zakazana Skupština Advokatske komore Beograda. Advokatska komora Beograda ima 5000 advokata. Znači, s namerom da uruši tu Skupštinu. Tako je, apsolutno. Ne sa namerom da uruši. Da se pojavi manji broj. Nego da na neki način artikuliše nezadovoljstvo. Oni su slušali šta se u javnosti najviše pojavljuje po medijima kao glavne zamerke i rekli su, ok, sad ćemo mi to da artikulišemo. Nemojte, gospode, ništa artikulisati. Jer i dalje je sve što je vezano za to laž i prevara. Gospodin Viktor Gostiljac je bio prisutan na Skupštini Advokatske komore Beograda, koja okuplja 5000 advokata, preko 5000, znači ona sama pojedinačno čini polovinu srpske advokature. Na toj sednici su donete odluke. Po jedan, da ministarstvo apsolutno povuče takav nacrt zakona kao sraman. Pod dva, da se prvo izvrši analiza da li uopšte treba menjati u ovom momentu zakon o parničnom postupku, obzirom da mi kao advokati koji postupamo u okvirima tog zakona vrlo dobro znamo da problemi apsolutno ne leže u jednom procesnom zakonu, već u drugom kojim sam malo pre pokrenula. I pod tri, doneta je odluka da ukoliko bi ministarstvo insistiralo na izmenama ZPP-a, da to bude sačinjeno od nove radne grupe, jer se ova pokazala u najgorem mogućem svijetu, profesionalnom, ja lično bih oduzela akademske titule da mogu danas, i da bude novi nacrt koji će zaista biti obrazložen, ne zasnovan na tome da mi treba da, ne znam, poštujemo tamo neku doing business listu koja je ukinuta prošle godine. Znači, ceo nacrt od prve do poslednje je jedan orvelovski nacrt sa zamenom teza. U tom smislu, pošto je Advokatska komora Beograda donela vrlo jasne odluke, a to su učinile prethodno i Advokatska komora Zaječara, Kragujevca i tako dalje. Znači, dovoljno je bilo samo jedna da je to uradila uz Beogradsku, a to je sasvim dovoljno. To je stav advokature. Prema tome ne vidim zašto je uopšte ministarka pravde se osetila da ona treba da pregovara sa nekim ko nikakav legitimitet nema. Zašto će da izaziva i dalje nezadovoljstvo građanima i zašto ona je prva koja se obraća na ovaj način preko medija. Dakle, stav advokature je jasan. Vidite, ako vi imate nacrt zakona, ja sam vrlo profesionalno htjela da napišem komentare na nacrt zakona. Ja kad sam počela to da čitam, ja sam vidjela da tu nema ni jednog profesionalnog komentara. To je kao da se neko šali sa vama, šali sa pravnim sistemom i onda vam kaže pa dajte da popravljamo. Da popravljamo ovo, to je potpuno suludo pričati o tome. Toliki stepen neozbiljnosti po meni je jedna ozbiljna sramota.
Oni su rekli da neće ući u Skupštinu ovo, ni kad se završi javna rasprava, dakle u tom sporazumu, da će vidite, dozvoliti 50% advokata da bude u radu. Sve to je nastavak laži i prevare. Da li, a evo reći da li će to zašto biti iz ove? Vidite, priča sa taksama, da će takse biti sad sklonjene, to je da bi se malo smirili građani. Međutim, građani ne mogu da se smire kada im malo dublje izvrši analizu, odnosno ako malo dublje idemo u analizu tog zakona, kada mi uvodimo jedan sistem gde će izjavljivanje revizije i prihvatanje iste zavisiti od dobre volje nekog sudije. A oni nisu pokazali baš ni svoju dobru volju, ni stručnost. Znači 80% njih nije pokazalo, znači ozbiljne mane ima. Drugo, što se tiče retroaktivnosti, to se malo pogrešno koristi, to nije zaista prava retroaktivnost, znači ne ide se u prošlost, ali se predviđa primjena za buduće slučajeve, što znači u praksi, što u praksi se dešava kod procesnih zakona, moram da kažem. Međutim, problem je što je zakon o parničnom postupku procesni zakon, znači on samo određuje kako se stranke obraćaju sudu, na koji način komuniciraju, kako dostavljaju podneske i tako dalje. Problem ovog zakona je što je u njega unet niz materijalnih odredbi koje ne smeju da se nađu u jednom procesnom zakonu. A što se tiče e-suda, i to je isto jedna obična laž i prevara, znači ona ima za cilj da smanji nezadovoljstvo, da se na neki način zataška sramota koja se desila i da se sistem e-sud, koji inače još nije ni uveden, osposobi za druge učesnike, a onda u jednom danu da se uvede i za ostale. E-sud je zapravo stvarni i pravi razlog izmena ovih zakona. Sve druge odredbe su na neki način želje i pozdravi raznih interesnih grupa, ali pravi razlog je e-sud i prelazak na elektronsku komunikaciju. U ovim okolnostima u kojima mi danas živimo, gde Ministarstvo pravde već ima, to je verovatno neki, ne znam, ja nisam videla zvaničnu naredbu, ali mi je vrlo poznato da izvršitelji sve što imaju skeniraju i šalju u Ministarstvo pravde, mi danas ne znamo ko ima pristup tome, na koji način, zašto uopšte nekome podaci o svim našim predmetima. Znači, nepoverenje je toliko da se ovo ne sme dozvoliti. Danas u Trećem osnovnom sudu imate lica koje je angažovao USAID da pregleda fizički predmete i znači neka treća lica sa ulice su došla i vrše uvid u predmete naših sudova. Ko je to smeo da dozvoli? Znači, toliko su se izgubile norme, moralnosti, profesionalnosti da se upuštati u nove avanture na tim permisama potpune nemoralnosti, to je prosto nešto što se ne smije dozvoliti. Dakle, Amerikanci kontrolišu rad sudova? Apsolutno, u Srbiji da, apsolutno. Što se tiče ovog sporazuma, udruženje sudija i tužilaca je se usprotivilo ovome što je potpisano, dakle oni ni ovo izgleda ne prihvataju, mada pitanje je, jer tužilaca se to ne tiče. Koliko... A pa to je jedno GONG udruženje, da, zna kolega, da. To je GONG, mi svi koji se bavimo pravom znamo da je to GONG udruženje jedno. Možda Miroslav. To je to udruženje koje je osnovano iz ove potrebe. Jasno, u njegovom osnivanju stoji da predlaže nacrte izmene zakona. Zašto? Prvo, samo sporno je udruženje, zato što je samim zakonom propisano u organizaciji pravosuđa kako sudije mogu da funkcionišu i kako te svoje probleme iznose. A ovo udruženje je sasvim nešto suprotno zakonu i sam naziv udruženje tužilaca i sudija. Tužioci su isto strana u postupku. Gde su tu? Jel imamo mi udruženje advokata i sudija? Zašto su građani izbačeni iz tog udruženja? Tužioci su isto strana u postupku, naravno u krivičnom postupku, kao i okrivljeni, osumnjičeni, oštećeni. Oni nemaju, to je jedan relikt iz, da kažem, komunizma koji je ostao. I oni su u krivičnim predmetima. Da, oni su u krivičnim predmetima, nemaju. Nisu u parnici. Ali hoću da kažem, u samom osnivanju je ovo manjkavo i nemoguće da se neko udruženje osnuje. Znači, prvo, ko su članovi tog udruženja? Vi imate dvoje, troje ljudi koji, ono, kao što sam ja rekao, su predstavnici potronskog napredovanja. Evo, oni su već od saradnika postali sudije ili neki bitni, da kažem, zamenici javnih tužioca. Zašto? Jer to potronsko sudstvo i tužilaštvo ima za cilj da radi u korist režima. I oni su tako i osnovani. Korist da bi sistema, baš da otprilike imate nekog predlagača koji bi to, jer mi smo već kad su oni dali taj nacrt znali o čemu se radi.
znali smo o čemu se radi, ali dajte mi, kad, kao što je to Jelena lepo obrazložila, vi u ovom nacrtu nemate ni jedno objašnjenje, nemate ni jedno obrazloženje tih izmena, šta je zapravo cilj tih izmena koji ste vi ovde prezentovali. A što se tiče samog sporazuma, ne možete se vi sporazumeti o nečemu što je protivustavno, što je protiv da kažem i zdravog razuma, ali da kažem, eto, samo kako sam taj način funkcionisa vam govori da se taj nacrt radi, izrađuje u tajnosti. Pa šta, ako je nešto toliko dobro, zašto se radi tajno? Zašto ga predlažu ta volšebna udruženja? Ta neka fantomska udruženja. Mislim, imamo unazad tu praksu 30 godina da se to tako radi. I šta je posledica? Šta je posledica? Zapravo da mi urušavamo sopstvenu državu, da gubimo suverenitet. Znači, ne može jedno udruženje tužilaca, sudija i tužilaca, kvazi neko udruženje, da se stavlja iznad advokatske komore Srbije i advokata Srbije, pošto, kao iznad drugih da kažem, zakonskih institucija. Već postoje udruženja sudija zasebno i udruženja tužilaca, je li tako? Da. I onda je ovo formirano kao treće, kao da pa da, to neki... i sa jasnim ciljem. Evo, taj cilj se i vidi. Ali daj da vidimo ko su ti ljudi, ko se krije za tog udruženja. Eto, da to udruženje je došlo na osnivanju, bio je bivši predsednik Vrhovnog kasacionog suda Milojević. To udruženje je oformljeno uz blagoslov, da kažem, Ministarstva unutrašnjih poslova, bivšeg sada Stefanović, koga je to. Mi imamo puno kvazi udruženja, a naročito imamo kvazi doktora nauka. Mi smo postali kvazi društvo. Ja zaista iskreno verujem da bi ovako, mi smo praktično kroz ovaj ZPP, što kaže, uhvatili smo ih na delu. Uhvatili smo ih na delu. I ko radi, i šta radi, i kako radi, i kako se javnosti lažno predstavlja slika o tome. Sami ste vi predstavljate javnosti da ćete vi ovim postići efikasnost pravosuđa. To je potpuno, ne samo netačno, već potpuno suprotno. To je sramota reći. Gubitak morala i profesionalnosti je odlika poluintelektualaca. Mi ih imamo jako puno. Danas se pošten svet plaši javne reči. Plaši se da bilo gde istupi da nešto kaže, jer zna da samim tim može rizikovati da ga neko osudi, da ga prozove, da ga provocira i tako dalje. I mi smo se povukli. Sve naše greške potiču od našeg straha i od tog povlačenja. Znači, ovo što mi danas živimo je samo proizvod našeg povlačenja pred nemoralom, pred jednim, da kažem, krajnje neprofesionalnim ponašanjem, pred poluintelektualcima koji zarad sopstvene zarade kriminalnih aktivnosti, o kome sigurno službe ove države imaju sve podatke, mi smo njihova kolateralna šteta. Ja pozivam još jednu ministarku pravde, kao neko ko je dugo radio u BIA. Zašto ne zaviri u to da si je? Zašto se ljudi javno ne osude, ne oduzme im se funkcije? Zašto se ne kaže ko što radi u državi? Zašto štititi takav režim koji vodi nas u propast? Još jednom, znači, partije se političke mogu smenjivati na vlasti, ali ovaj instaliran sistem je toliko duboko da praktično danas je nebitno više ko je na vlasti ako vi imate ovakav način funkcionisanja. Nama je u radnoj grupi, i to je isto medijski prolazi prilično neopažno, sedeo austrijski ataše. Molim vas, šta će, zamislite, advokatura nije obaveštena, javnost ne zna ništa, sedi nam austrijski ataše i ministarka na to ne reaguje, kao da je to nešto normalno. Ne, to nije normalno. Znači, da ima malo morala, mnogi bi ovde trebali da se izvinu i da se povuku. Ne, oni hoće dalje. Pa gospodo, hajte dalje, evo i ja hoću dalje. Hajte do kraja da izvrnemo taj nakaradni, korumpirani sistem, da vidimo odakle kreće i načine gde se treba seći. A šta je ministarka rekla, da to zapravo advokati žele da se ne odreknu svojih zarada? Pa to je taj što kažem Orvelovska. Zamislite vi advokati koji su civilisti, kao što sam ja civilista, zamislite vi u društvu da živite gde ljudi odavno nemaju novaca da finansiraju troškove, odavno, gde svi vas mole da nešto na samom kraju neki procenat vam daju i vama, pobogu, nije interes, efikasan postupak. Pa to su tolike gluposti. Ja ne znam kako ga nekog nije sramota tako da priča. Znači, ja imam razumevanja da je ministarka kratko tu, ali ne mogu da imam, ona je ipak ozbiljna žena.
ne sme da dozvoli takvu vrstu manipulacija, znači da sluša, znači treba da se boji svojih najbližih saradnika u Ministarstvu pravde. Jer tu leži pravosudna hobotnica koja je ovim građanima donela i notare, i izvršitelje, i sva loša rešenja. To je potpuno ista ekipa ljudi. Tu ekipu već jednom treba izvesti na svetlo dana, po imenice ih prozvati, reći ko radi, šta radi, kako radi i zašto radi. Pa će onda da bude jasno. Sve ovo ostalo što mi pokušavamo, neke promene sisteme i tako dalje, ljudi, gospodo, vi morate da znate kako sistemi funkcionišu, a funkcionišu upravo ovako. Sudija Dragiša Slijepčević, šef radne grupe, naziva vas delom advokata, grupom advokata. Gospodine Živkoviću, šta mislite, ako izuzmemo krivičare, da li vas krivičari podržavaju? Da li ste vi grupa advokata ili ste... Naravno da nismo. Jasno je Skupština advokatske komore Beograda koja čini 50% od ukupnog broja advokata. Imamo advokatsku komoru Kragujevca koja je pored Beogradske jedna najveća, koji su se strogo usprotivile ovom nacrtu i izričito traže povlačenje. Znači da je to većina. Ali sam nastup Dragiše Slepčevića ne bih komentarisao, ali bih morao da se spustim na taj njegov nivo polemisanja. Kada vi svesno izgovarate neku laž, znači to vam onda ukazuje kakav je taj nacrt, kakvo je to njihovo postupanje. Kada vi kažete advokati se bune zato što neće imati troškova, što je jedna velika glupost. A šta je njima cilj? Njima je cilj da instaliraju ovaj sistem o kome je Jelena govorila. Znači, ako vi imate ovde tu neku stvar gde zapravo kažnjavate advokate, zbog čega kažnjavate advokate? Pa zato što su u poslednjih godina advokatura se izborila za neka prava građana. I baš u tim stvarima gde smo imali da su zapravo neki organi države i njihovi neki, tako da kažem, poslušnici skrivili tu štetu. Naprimjer, imali smo veliki broj tužbi za vrtiće, gde preškolske te ustanove, gde su oni obračunavali tu naknadu više nego što je trebalo. Tu se radilo po detetu oko 1.000-2.000 eura ste vi uzimali porodicama. Naravno, kako se to išlo u startu, su opet... su govorili da to nije istina, napadali su advokate da je to volšeban način i na kraju se ispostavilo da su to osnovani tužbeni zahtevi. U tom momentu država i to pravobranilaštvo, da kažem, nazovi pravobranilaštvo, je imalo jasan signal da kaže, vidi, ljudi su u pravu, ajde da napravimo neki, tada su trebali da prave sporazum ili javni poziv da kažu, mi ćemo ovo sve izgubiti, napravit ćemo velike troškove, pa da barem to rešimo na neki miran vansudski način. Ne. Tako deluje ta država. Znači oni idu sa pozicije sile, onda su i dalje napadali, evo i dan danas napadaju advokate zbog toga. Dosta njih ne zna pozadje, dosta njih koji učestvuju u ovome, zaista to ne razume. Ja se zaista mislim da to ne razume ni ministarka, mada joj više ne opraštam. Može malo da se podublje raspita. Dakle, ovo što kaže kolega Miroslav, o čemu se radi? Znači, suštinski tema je ista vekovima. To je jedna vrsta čak i klasne borbe. Ono što se u Srbiji pokušava sprovesti, te tranzicije koje traju 20 godina, znači mi smo na neki način živjeli u jednom društvu u kome smo svi bili prilično isti i nekako smo živjeli srećnije. Sada se na silu stvaraju različiti slojevi društva, ali na način da ti kod kojih se preraspodeljuje bogatstvo su vrlo spornih moralnih karakteristika, vrlo često kriminalci. Na različiti način. Kad kažem kriminalce, ne mislim na trgovce drogom. Mislim na kriminalce koje sede u sudu, mislim na kriminalce koje sede na fakultetu, pravnom i tako dalje. Znači, mi imamo jednu raspodelu sa srednjeg sloja, manje više i nestaje, sa praktično tog preostalog srednjog sloja i siromašnog sloja. Imamo preraspodelu na taj visoki sloj, ali problem je što mi na taj način stvaramo jedno kriminogeno društvo. Znači, to nisu ljudi koji misle o tome da sutra osnivaju zadužbine, da razvijaju kulturu ili tako dalje. To su ljudi koji misle o tome da kupuju što više kuća po nekim tamo egzotičnim destinacijama i tako dalje. Znači, to su naši stvarni problemi. Ovaj zakon i ova amortizacija koju pokušava ministar kad uradi, nije kraj. Oni
samo pokušavaju sad urade jedno. Znači, kao da smo mi naivni. Nismo više naivni, nema prava da budemo naivni. Oni sad gledaju koje su najkrupnije stvari, da to izbace, pa da prođe ostalo, a onda u nekom datom momentu, isto na blitzkrieg, kako se to kod nas inače dešava sa zakonima, uvedu i ono što je ostalo. Da, upravo tako to izgleda kao, kao šema rada za, za sve zakone. Evo, imali smo i onaj trojni zakon, pa je ovo o istopolnim zajednicama ostavljeno za kasnije. A, međutim, da se vratimo, ajde da pričamo malo o sudskim taksama. Eto, Dragiša opet sudija, Dragiša Sljepčević je rekao kako eto, mora to da se uvede, jer za 3 godine takse zastarevaju, a ljudi ne plaćaju takse, a svesno prećutkuje da sud može da traži prinudno izvršenje. I to i radi, ali ne znam zašto nekad ne radi. Evo, znači, šta je tu zapravo cilj toga? Da, jasno je, ja mogu da kažem, to što, evo, slažem se sa tobom, u poslednje vreme je dozvoljeno i da te takse idu na prinudnu naplatu preko izvršitelja. Znači, to je apsolutno greška sudi ako on tu taksu nije sproveo na vreme do u roku od 3 godine. Drugo, opet ovde Dragiša Sljepčević ne govori istinu. Znači, da kažem narodski, svesno laže. Zapravo, te takse i ne idu sudovima. Znači, oni nisu stvar to suda, je bitno to pitanje. Je taksa koja ide u budžet i onda njima budžet vraća na kašičice. Zapravo, vi sad svodite sudiju na nekog saobraćajca koji će, mimo svega, da ide da naplaćuje te takse, da puni budžet za taj posao njegov što radi, baš me briga. Može on da bude loš sudija, ali ovde je naplatio toliko i toliko taksi, on će sada napreduje i će iz osnovnog u viši sud. Dalje, taj sudija ima jako malu platu. Jako malu platu za taj posao. Vi ste dozvolili, i šta je cilj ovih, da kažem, ove večite reforme, kako je to Jelena lepo rekla, da, koja traje 20 godina, jeste da se skida taj kajmak, taj profit od strane, gde je profitabilno nešto u tom pravosuđu, da bi se davalo određenim interesnim grupama. Imali smo prvo zakon o izvršenju i obezbeđenju, bez ikakve selekcije su, da kažem, hajde, bilo ko je to mogao da postane izvršitelj, naravno, uz neku koruptivni element koji više nije tajan, koliko je sad to postalo i cifra da vi uplatite da biste bili izvršitelj. Ili 1.500 eura fiksna plata ili 70% profita, da. To su uslovi za izvršitelj. Vidite vi da ste prvo pokazujete lažnu neku brigu o tome. Vi ste prvo učinili da se izvršitelji postaju milioneri, a da sudije trpe taj deo odgovornog posla. Imate konkretno evo izvršenjima. Znači, oni su propustili, izbili su, da kažem, eno, do sad, da na, u samo ovim bankarskim predmetima oni su mogli da pozlate celo to sudstvo. Zašto? Evo, na primjer, vi kada sprovodite izvršenje, kada je sve završeno, vama se uvodi neka tamo, da kažem, naknada predujem od strane izvršitelja, gde izvršitelji svesno reketiraju stranke. Šta oni rade? Zapravo, vi podnosite predlog za određenje izvršenja, podnosite ga sudu. Sud, iako je zatrpan, to su na stotine hiljada predloga, sudija mora perfektno da odradi taj zakon. To je evo sad kao da sam vam ja dao ovaj gomilo ovog spisa, on mora da iščita svako slovo, da proveri svaki broj da li se poklapa sa ovaj izvršnom ispravom ili ovaj verodostojnom ispravom, sad zavisnosti od vrste predloga, ali on stvarno radi odgovoran posao. E, tu je taksa od 500 do 1000 dinara, sud koji najviše radi. Onda sud prosleđuje spise izvršitelju, izvršitelj, kada se radi o sprovođenju sa računa na račun, radi samo kurirski posao, prosledi to strankama, prosledi MBS-u, Narodne banci Srbije, odeljenje za prinudnu naplatu, koji opet isto radi sve, sprovodi to, da kažem, izvršenje sa računa dužnika na račun poverioca. I oni to ništa ne naplaćaju. Znači, a izvršitelj je posrednik. Samo je posrednik, ali kupi kajmak. Ali kupi kajmak i on ti u proseku daje nekih 80 eura taksu po takvim vrstim, da kažem, predmeta. Hoću da kažem, potpuno je nepotreban. Da, on reketira. Zar taj novac nije mogao da se prebaci u sud? Ali ja znači, mogao je sud direktno da pošalje Narodnoj banci. Da, i da naplati tu taksu. I da on predujmi, ja se ne bi bunio. Ali da dobije taj sud i ta sudija koja je to radila.
A ne ovako da se uvodi, onda imamo, onda smo imali notare da se izuzme ovaj overa kod njih i da oni kupe kajmak. A sad šta se dešava dalje? Hteli su da nam poture i ovu medijaciju i onda kažu, bore se da bude obavezna medijacija. Pa, da, mogu ja samo da dodam vezano za takse, pošto je jako bitno. Čemu služi sud? Je li sud služi naplati taksi? Je li vidite vi šta smo mi stavili u prvi plan? Znači, sud služi ostvarivanju prava i građana. To je svrha suda. Građani plaćaju porez da bi... Tako je. Znači, mi ovde zaboravljamo osnovne stvari. Znači, prva je stvar koja je uloga suda i zašto je on osnovan. On nije osnovan. Znači, plaćanje sudskih taksi je jedna sporedna stvar. U ovom konkretnom nacrtu to plaćanje sudskih taksi je trebalo da bude jedan perfidan način da se sud rastereti velikog broja sudskih postupaka. Mi smo slična rešenja imali u zakonu o izvršenju i obezbeđenju. Zato što su neki članovi radne grupe bili isto članovi radne grupe ove današnje. To će se sve objaviti uskoro. Dakle, šta su oni predvideli nekad u zakonu o izvršenju i obezbeđenju? Predvideli su da svako ko se nije izjasnio u određenom roku, postupak se obustavlja, ko nije uplatio predujam, postupak se obustavlja i tako dalje. Znači, bilo je mnogo takvih rešenja, potpuno protivustavnih. Imali smo mi mnogo takvih akcija, automatskih stečaja i tako dalje. To je sve služilo u statistiku. Dakle, mi imamo već sigurno 20 godina, onoliko koliko ja pratim rad Ministarstva pravde, jednu statistiku i jednu prikaz jedne potpuno lažne slike. Znači, da bi se prikazalo neki napredak i efikasnost, mi radimo neke potpuno neustavne i nedozvoljene stvari, uključujući, znači, ova neplaćanje sudske takse je imalo za cilj obustavu svih postupaka gde takse nisu plaćene, žalbi, revizije i tako dalje, zavisi na šta taksa nije plaćena, i onda jednu lažnu statistiku kako je sudstvo povećalo efikasnost. Mi znamo da je to laž i prevara. I to je razlog zašto ne dozvoljim, zašto je na Advokatskoj komori Beograda, na njenoj skupštini, preko 90% advokata, ako nije čak bilo jednoglasno, glasalo da se u ovakve, uopšte sporazume i u ovakve nacrte ne može ni ulaziti. Jer iza ovoga stoji zaista jedna loša namera. Mislim, recimo to jasno. Drugo, kolega isto rekao, vezano za taj posao, to je administrativni posao vezano za naplatu sudske takse. Sudovi sad, njima je to stavljeno očigledno kao jedan veliki zadatak. Vidim da je jedan moj klijent dobio predlog za izvršenje. U februaru je bilo ovaj rešenje o izvršenju. Znači, evo sad je, znači to je svega par meseci. Znači, sad sudo imaju nalog, ne da sude, nego da se bave naplatim sudskim taksama. Zašto? Zato što NALED, koga sam malo prepomenula, on je već... NALED ga bi bilo. Vidite, NALED je već napravio i neki program i neku ideju kako treba dalje da se plaćaju sudske takse i kako da izgledaju. Znači, šta oni rade? I to rade godinama. Oni kreiraju problem da bi onda napravili gotova rešenja. Na taj način mi smo imali situaciju da je u momentu kada su htjeli da uvedu privatne izvršitelje, sud potpuno obustavio rad izvršni, pa građani sad dobijaju predloge za izvršenje iz 2007. 6. i 9. godine. To je sad opšta pojava. Samo izvršitelji sami znaju koliko je to opasno i onda gledaju da to što duže rade, da ne bi bio veliki napon u narodu, a bit će svak kako. Zamislite da vi posle 13 godina dobijete rešenje. I šta su onda rekli? Ne možemo mi dalje bez izvršitelja. A ovde, u zakonu o parničnom postupku, znači nisu oni odustali od medijacije. Oni su samo rešili da se malo povuku pa da sačekaju bolji moment. Dakle, taj zapadni sistem funkcioniše tako što na sud građanin ne može više ni da ode. Sporove male vrednosti ide sam. Od 80 do 90% je kod medijatora, ti medijatori, kažem, uglavnom su, najmanje su pravnici, što znači nema prava, tu popušta onaj ko je psihički slabiji i ko ne može više da izdrži i popušta. I ne mora da popusti. Znači, to je potpuno ukidanje nekog evropskog sistema vrednosti na koji smo mi navikli. Znači, to kada mi pričamo o nekim integracijama, to su potpune gluposti, to je isto jedna ozbiljna zamena teza. Naša država je imala još 1884. godine četvrti građanski zakonik, znači srpski građanski zakonik. Ja preporučujem svakom da ga nađe na internetu, da ga pročita, da vidi koju mi pravnu tradiciju imamo. A onda, sa druge strane, imamo profesora pravnog fakulteta koji učestvuju u svim radnim grupama i koji to ne samo da ne razumaju, već veličaju zapadne vrednosti, a, na primer, smatruju da je sve ostalo populizam. To su naši stvarni i pravi društveni problemi. Mi moramo tome jednom stati na put, a ja mislim da je sad moment. Evo, kolega je rekao da te takse ne idu sudu.
Te takse idu državi. E, sad bi se osvrnuo na slučajeve u kojima je država tužena. To znači da država apsolutno ništa jer ne košta da odugovlači procese u kojima je tužena. Javni pravobranioci koje zastupaju to i rade. Oni maksimalno odugovlače procese. Zašto? Zato što i dakle, državu ne košta da unajmi advokata ako je već javni pravobranilac to radi za svoju platu. A s druge strane, ovi sudski troškovi, ako država izgubi i mora da plati sudske troškove, sud joj vraća to. Dakle, ona plaća samoj sebi. Tako je. Ona plaća samoj sebi. To je nevjerovatno. Pa vidite, nije problem da se država finansira. Država mora da se finansira. Molim vas, samo da znate neke stvari. Znači, ali, ovi sistemi... To je besmisao. Ali vidite, ovi sistemi, njihov stvarni cilj je odsustvo države. Znači, ako pratite, ne samo u pravnoj sferi, nego u ekonomskoj i tako dalje, sve ide na to, malte ne, država je suvišan, suvišan je pečat, suvišan se registracije. Šta je zapravo cilj? Danas vladaju multinacionalne kompanije koje imaju svoje interese. To je ono što je negde u pozadini mnogi ne razumeju. To su stvarni pravi razlozi. Oni finansiraju sve ove projekte negde u pozadini. Pa zar mislite da mogu ovi postati toliko jaki igrači da iza njih ne stoji ozbiljan kapital? Znači, sve što se radi je zapravo da se potisnu osnovna prava i slobode čoveka i građanina stoje na putu takvoj vrsti kapitala. I to je stvarna suština. Znači, to je, da kažem, kada idemo baš u dubinu, stvarna suština svih ovih promjena kojima smo i mi, mi smo na tom pogubnom putu već 20 godina, to je, da kažem, krajnji cilj. Znači, da se i ovde i država na neki način razvlasti. Sudije ne razumeju da ovakve izmene, neke se čak i raduju, zato što su površne, zato što dosta njih po nekim intelektualnim kapacitetima ne bi smelo tu da sedi, jer nemaju nikakvu mogućnost zaključivanja logičkog, oni gledaju da će imati prednost manji broj predmeta. Oni ne razmišljaju ništa dalje od toga. Zato jeste i problem ko nama sve danas sudi, ali, kažem vam, stvarni cilj nije ni da opstane sud. Pa kako će opstati sud u situaciji gde vi nemate građanina koji može da tuži i samim tim, naravno, neće biti ni advokata koji će moći da zastupaju. Jer hoću da vam završim tu suštinu, jako je bitno da znaju. Znači, u tom zapadnom sistemu, već sam rekla, sporove male vrednosti idete sami, od 80 do 90% sporova rešavaju ti medijatori, jako mali broj ide na sud. Zašto? Zato što svi rade u par velikih advokatskih kancelarija, u nekih tri smene. To je znači potpuno odsustvo samostalnosti advokature pod jedan, a pod dva, te velike kancelarije uglavnom i zastupaju te velike korporacije. Samim tim ne mogu da zastupaju građane protiv njih. I onda, da kažem, dolazimo u taj paradoks da je to jednostavno sistem koji se želi i ovde nametnuti. Ta obavezna medijacija, od nje se nije odustalo. Nažalost, jedan naš kolega Blažo Nedić, on je jedan od glavnih propagatora te obavezne medijacije i dan danas još uvijek nije izbačen iz advokatske komore Beograda, iako bi trebalo odavno da je izbačen. On jednostavno ima svoje udruženje Partneri Srbija, ima svoju firmu, što je takođe zabranjeno. On jednostavno intenzivno radi na toj medijaciji. Ja ne verujem da on ne razume sve te suštine. A on to gleda kao profit. A finansijeri su isti kao i ovi zakoni. Su naravno isti. Dakle, u pozadini izmena zaista stoji negdje čuči medijacija, jer kroz onemogućavanje građanima da pristupe sudu, vi dobijete ove kao alternativne načine. Međutim, u alternativnim načinima rešavanje sporova nema prava, nema pravde. Znači, tu se lomi onaj ko je psihički, da kažem, slabiji, a ne onaj koji je u pravu. Da li može da dopinu ovo prethodno pitanje koje sam postavio, da li država time što plaća samoj sebi praktično, još više povećava tu neravnopravnost u postupku? Prema Ustavu postoji ta jednako strana kao postupku, znači država ne može da bude neko pojači, ali već smo niz zakona imali, da kažem, nije to ništa novo, uvek država sa te pozicije sila, ali nikad nismo imali očigledno ovako to mere da se to sprovodi čak u zakon. Evo, reći ću vam, na primjer, evo, konkretno nisam završio kroz ove takse, vi imate da je već i u našoj praksi, sudskoj praksi ustanovljeno da ne smete da ograničavate, uslovljavate pristup sudu koje je ustavno pravo, naročito tim taksama. Imali smo funkcionalnu analizu pravosuđa koje je organizovala Evropska unija i 2014. gde se navodi zapravo da te takse su previsoke i na taj način samo njihova visina uslovljava 2014. već sada su paprene. Da, uslovljava pristup sudu.
A šta ćete reći sad da vi uvodite obavezu? Jedna od tih zamerki iz te analize iz 2014. koje je radila Evropska unija, gde su bile sve uglavnom, da kažem, i evropske veće države, na čelu sa Velikom Britanijom, Švedskom, Danskom, Norveškom, da sad ne nabrajam, nebitno, ali oni kažu da je jedna njihovo prvo mišljenje nakon te analize da u Srbiji ima dosta loših nacrta, da su oni jedni od glavnih krivaca za ovako katastrofalno stanje u pravosuđu Srbije. A onda moram da kažem da mi smo u obavezi da sprovodimo te odluke Evropskog suda za ljudska prava. I Evropski sud za ljudska prava u nebrojen broj slučajeva rekao, imamo ovaj prvi, da kažem, koji se navodi kao neki presedan, to je Kreos protiv Poljske. U tom slučaju Evropski sud za ljudska prava isto naveo da ne sme taksa biti uslov za pristup sudu. Znači, to su dva odvojena postupka, taksa je tamo neki administrativ postupak, ali šta ovde hoću da kažem, znači vi imate da ovde, pored toga što se ta donose krimogena rešenja, one zapravo opet imamo jednu korupciju. Znači, evo kakav je sistem. Ovo sudstvo se svodi, ono što sam rekao, na nivou turskog bašibozuka, ali na koji način ono funkcioniše. Evo, daću vam primjer, evo katastra. Sada se i sudstvo će se svesti na katastar. Vi danas u katastru imate tu, kako se kaže, upravu, imate, možete na jedan klik da imate satelit na bilo koji plac, na bilo koju kuću, što je stvarno s neke tehnološke strane jako napredno i jako jedan vidan napredak. Ali, vi ste, kada ste imali zemljišne knjige, kada se sve to radilo, da kažem, narodski peške i sa hemijskom i papirom, imali ste primere da se uknjižba završavala i morala se završiti po zakonu u roku od 15 dana. Vi danas jednu prostu uknjižbu ne možete da završavate po 2 godine. Kako sad katastar funkcioniše? Pa na principu korupcije. Uvek je to bilo, oni možda rade nekih mjesec dana kada se promeni vlast, onda ide štrajk i dođe, ne znam, tu pregovarač njihov i kaže ovako: vidite, nama i ne treba plata, samo vi nas pustite, radim po sistemu, vi ste za nas najbolji ministar, vi ste za nas najbolji predsjednik vlade, i tako oni rade po sistemu korupcije. Vi više ne možete da priđete u katastar ako ne date nekom 500 evra da se nešto završi. Tako sad hoće to da napravi i od sudstva. Na drugoj strani imamo neko ko tu kupi kajmak, imamo ove izvršitelji koji su milionere, imamo njihove predsjednice, bivša predsjednica komora koja ide tamo na Sejšele, Maldive, gde šta, a opet imamo sudije u izvršnim odeljenjima koji skapavaju, da ne pričamo sa saradnicima koji volontiraju, da ne pričamo o pripravnicima sudskim koji volontiraju, da ne pričamo o referentima koji jedva sastavljaju kraj sa krajem, da kažem, to tehničko osoblje administrativno koji radi u sudovima, to su katastrofalna stanja. Ali niko njih ne sme da digne glas, zato što je taj princip. Oni kažu, vi sad živite od korupcije. Ovo plata da se ne vidi. Naravno, to ovi ljudi koji su i ole pošteni, jedva sastavljaju kraj sa krajem, a zato mala grupa, uglavnom na čelu sa predsjednicima sudova, živi od korupcije i od kombinacije. Naravno, njima je lepo, njih ne interesuje kolika im je plata i koji su uslovi u sudu. Vi u sudu u Kragujevcu imate toalet, ja se izvinjavam što sad to pominjem ovaj, mislim, imate toalet gde imate čučavac. O kakvoj vi EU upravi pričate? Vi nemate, da kažem, tehničke uslove da to pravosuđe funkcioniše. Onda, ovo što sam teo da kažem, oni sav i dan danas trudi se da taj kajmak sklone. Evo što sam, naravno, ja ne sumnjam da će se kad tad odustati i u stvari da će ta obavezna medijacija biti nametnuta. Ali neće šta je biti nametnuta. Ne, nećemo jednostavno dozvoliti. Pa mi nećemo, ali oni hoće. A šta je cilj? Nije cilj tu obavezna. Šta je? Ali šta hoću da kažem? Znači, isto ko morate preko izvršitelja, ali morate patiti napred. Tako i medijacije. Njima je cilj, nije cilj da se završi. Radi se o sledećem. Ko želi da živi evropske sisteme vrednosti je jedno. Ko želi da živi američke sisteme vrednosti? Neka se preseli u Ameriku. Mi smo daleko stariji i narod i država te Amerike i nismo neko ko više... Znači, ovde su dati milioni da se ovaj narod preumi, da se prvo dokaže kako je glup, zaostao, krezav i tako dalje, da bi se onda sprovodile razne agende. Ja zaista više nemam tolerancije prema mnogim manipulacijama koje se ovde vrše. Dakle, kažem, od 20 godina tog usavršavanja mi imamo samo lošije i lošije rezultate. I nekada su i sudije bile bolje, znači nisu imale, nismo uopšte imali teme kao danas. Zamislite mi danas neku priču o nezavisnosti sudstva. Pa dajte, recite, ko vas primorava? Jeste videli malo pre ova dva rešenja?
Ajde, neka mi neko kaže ko je naterao te dve sudije da donesu tako besmislene, nezakonite odluke. Ja ohrabrujem moje kolege advokate da podnose krivične prijave za kršenje zakona strane sudije. Mi smo jednostavno obeshrabreni bili time što nemamo mehanizme da prijavljujemo. Ja sećam se prve godine kada je ministarstvo, kada je počeo da radi Vrhovni savet sudstva i tako dalje, neke disciplinske komisije, ja sam prijavila kršenje zakona strane sudije. Rekla sam, sudije primjenjuju tri člana i sva tri pogrešno, nestručanje i tako dalje. Oni su rekli, pa dobro, to sve da je tačno, mi nemamo ništa s tim. Pa gospodo, ko ima? A danas hoće da se jedini pitaju za izbor nosioca pravosudnih funkcija i sve to da sprovode takođe kroz jednu pravosudnu akademiju. To je tek jedna posebna tema. Ne znam da li možemo da se dotaknemo toga u ovoj emisiji. Bolonje pravosuđa. Da, Bolonje pravosuđa. Svakako imaćemo, nadam se, priliku. Hoću da pitam i ovo, da završimo oko još sudskih taksi. Koliko se u stvari kreću sudske takse? Ne jedna sudska taksa, oni nam stalno posluči, pa neke kao i 97.500, to je najveća. Pa i to je ogromna suma za milion dinara. Koliko ima milionskih tužbi? Za milion dinara. Koliko se u stvari tih taksi nakupi tokom suđenja? Da. Može i kolega Miki, koliko, ja ću samo reći, pa samo da ispravim. 97.500 je maksimalna sudska taksa za građane. Oni u privrednim sporovima, znači 395, i odnosno kad je revizija, ja sam imala jedan slučaj da sam imala ozbiljno kršenje prava jedne firme, ali oni kad sam im rekla da treba da plate taksu 700 i nešto hiljada, pa oni su rekli, jo, izvinite, ali mi stvarno ne možemo dalje. Znači, to je ono što je malo pre rekao kolega. Znači, mi odavno imamo visoke sudske takse, ali, evo, kolega će reći, imamo dosta faza, to je još problematičnije u kojima se plaća, ali to je to što je NALED sad smislio da nam kao gotovo rešenje proturi. Pa evo, vi imate prvo taksu na tužbu. Ona se bi trebalo da se razreže nakon prvog pripremnog ročišta. Je li to kao sada procenat ili kako? Ne. Da, one imaju zavisnosti od vrste i visine spora. I ko je tužilac? Da li tužilac i tužene plaćaju pojedinačno? Ali vi se sad pitate zašto ja plaćam tu taksu? Zbog čega je plaćam? To da bi išlo tamo državi. Kakve veze država ima sa tim sudom? Ali ajde, nebitno to. Znači onda posle toga imate taksu na prvostepenu presudu. Taksu na prvostepenu presudu, ukoliko se žalite, vi imate taksu i na žalbu, kao onda imate taksu i na drugostepenu presudu. U upravnim postupcima vi ste i čak i uslovljeni da, dobro, nije ona uslov za tog upravnog postupka, ali vi morate unapred dobijate ono uz pouku o sredstvu na pravni lek, vi dobijate ujedno i visinu i taksi i žiro račun da to priložite i uplatnicu da se to uplati. E, nakon toga imamo i ove vanredne pravne lekove gde se uslovljava, zapravo duplira se taksa. Duplira se ta taksa, vi uzmite, vi u praksi naiđete na sve, evo, meni je začuđujuće čak i kod ovih bankarskih tužbi i kredita za troškove obrade kredita, gde otprilike imate neku situaciju koja je meni već alarmantna, da me stranke zovu po 100 puta, da ono nestrpljivo čekaju, nisu to neki veliki iznosi, ali čak i kada je presuda puštena na izvršenje, stranka me zove svaki dan. Ja u jednom trenutku onako upustim se u dublji razgovor i kažem, pa dobro, šta tu sad gori, mislim, sad čekajte, to će biti sprovedeno za 15-20 dana, to sad ide preko privatnih izvršitelja, dosta oni, da kažem, ide i brže. Prosto izvršenje ide sa računa na račun, tako da bi to te kaže, ali molim vas, razumite me, ja svaki dan čekam pored bankomata. Ljudi jednostavno nemaju novca. Znači za 3.000, 5.000 dinara ili ne znam. Mora da se kaže da mi advokati često, evo sad je to postala praksa, preuzimamo obavezu da plaćamo te takse za njih. Da, to stvarno ne bi trebao da radi niko za to plaćanje taksi. Ja sam baš to je, to je da kažem, evo, da ljudi nemaju sredstava. Oni traže advokata koji će da im radi po realizaciji. Što je to sa praksom? Mislim, advokatura odavno radi pro bono i Samo još ovo da kažem, pošto mislim da je bitno. Kao kontraargument tim navodima da navodno sud će dati na rate, pa će preispitati troškove. Da, na tri rate. Vidite, ja imam sad stranku koja je uspela u postupku, koja je svaku taksu morala da plati 97.500. I na tužbu, i na prvostepenu, i na žalbu i tako dalje. Žena je do sad platila preko 400.000 sudskih taksi.
iako smo mi uspeli u sporu, ne može da naplati. Sud je rekao da svaka stranka snosi svoje troškove. Zamislite, evo ja ću vam konkretno reći, imam malo tih predmeta, ali ih radim stvarno, da kažem, onako dubinski. To je baš bila ta tužba vezana za ništavost indeksacije kredita, gde sam ja tražila da je ceo ugovor apsolutno ništav. Znači, na kraju je odluka bila, ja sam uspela i u prvoj žalbi i u drugoj žalbi, da je ništava i indeksacija, da su ništavi i troškovi obrade, i na koski, i zatezna kamata, 7-8 nekih stavki. I zamislite vi, na sve to sud vam kaže, svaka stranka snosi svoje troškove. Znači, oni ni sad ne primenjuju ZPP, ni sad ne primenjuju sa obrazloženjem da je stranka delimično uspela u sporu, što nije tačno, jer je to u najpretežnijim, ja sam preko 90% uspela u sporu. Da. Samo moment, da vam završim ovo. I sad, banka je uložila reviziju, banka ima sredstava koliko hoćete, stranke nemaju. I ja sam rekla stranci, tražite, molim vas, pošto je stranka ostala bez posla, tražite da vas sud oslobodi daljih troškova. Jer mi, ako odgovaramo na reviziju, a trebali bi, vi na to morate sad 45.000 i nešto da platite kao odgovor na reviziju. Još uvijek stranka nije dobila odgovor, ali evo na portalu vidim da sud traži još neke dokaze. Iako je ona priložila i da više nema posla, ima kuću u kojoj živi, koja ima hipoteku, i sad ju sud traži kao još neke dokaze. Znači, zaista, ja još jednom apelujem na ljude koji istupaju javno brane ovaj zakon. Budite ozbiljni. Tek ćemo vas prozivati za ovakve zamene teza, za ovolike gluposti koje iznosite. Znači, ono što treba da se desi u Srbiji je da se zaista javno počnu ljudi prozivati koji na bilo koji način učestvuju u uništavanju i pravnog i ekonomskog i svakog drugog poretka ove države i svi oni koji im pomažu. Evo sad ste rekli 45.000 je trebalo da plati kao odgovor. Na odgovor, odgovor na reviziju. Odgovor na reviziju ili u nekim slučaju će to biti odgovor na tužbu. Gde se ovaj nacrt predviđa, ako vi ne platite taksu za odgovor na tužbu, vi ćete praktično da izgubite spor. Da. Kao da ste priznali da... sada, da li to znači da će neko da vas tuži, znati da nemate para, da ste ali imate primamljiva u kuću, plac, nešto, milionsku tužbu, nema nikakve veze sa vama, ali on će da vas tuži, vi nemate para da platite i... I onda će tražiti izvršenje, ne znam, na... Pa da. I nema nikakvog osnova, bez ikakvog osnova. Bogataš može da tuži siromaha i da ga iznuruje tužbama. Ali imajući u vidu ko je pisao i koje strukture i kakav profil ljudi je pisao ovaj nacrt i učestvovao u izradi... Oni pozicije da. Bogataša nastupaju. Kog bogataša? Sa pozicije prevaranta. Sa tako pozicije prevaranta. Uzmite ko je kod nas bogataš. Nije to kod nas domaćin kao što je pre bilo, da kažem, u predratnom i nekom našem narodnom shvatanju. To su prevaranti i kriminalci koji se ubacuju, infiltriraju ove radne grupe u stranke, u skupštinu, u advokatsku komoru i oni hoće da nametnu svoj način prevarantske advokature i prevarantskog pravosuđa. To je cilj ovih zakona. I zato mi nećemo da dozvolimo da se ide, kao što se kaže ovim sloganom sa protesta, ni korak nazad. Znači, nema odstupanja. I evo ovo što, evo ti praktična primjena, sad ću da ti kažem, evo moj jedan predlog. Koliko sud želi efikasnu naplatu tih taksi? Zašto? Evo imate kod ovih bankarsko. Oni gube sporove, cela praksa na svim nivoima, sudska praksa se izjasnila od osnovnih sudova, preko viših sudova, preko apelacijnih sudova i preko Vrhovnog kasacionog suda. Rekla je da banke nisu prave, da su osnovani tužbeni zahtjevi. Oni gube te sporove. Vi ste imali 170.000, znači to je preko skoro 20 miliona eura. Bi se stilo u državni budžet odmah startu. Vi ste mogli na izvršenje lepo da uslovite da taj deo koji se odnosi na sudske takse koji treba da plati tuženi jer su na njegov teret, da se automatski sprovodi sa računa izvršnog dužnika, odnosno tuženog, odnosno banke, na račun države. Tako ste imali najefikasniju napad, ali ne, državu to baš briga, oni to dopuštaju, onda ode fantaziraju, jer njima nije... Onda su im krivi građani, da, ne banka, a banka građani. Ne plaća takse. Pa oni na kraju treba svodi, jasno je, znači da može, da kažem, malo inteligentnim pristupom tom problemu može svaki problem da se reši, ali njima nije cilj, Nikša, njima je cilj da se pravi dubioza, da se pravi pljačka. Jedna grupa, samo da kažem, evo koji je sistem, jedna grupa građani, to većina onih poštenih i savjesnih, da plaćaju taj budžet, a
druga grupa da pravi namerno greške, da pravi namerno štetu od strane države i onda da bi to neko drugi koristio. Koji je sudija dakle. Odgovarao zbog štete? Koji je taj prevarant? Evo ja imam na 50.000 tužbi volšebnih protiv vojske, protiv države u slučajima diskriminacije je nastalo na falsifikovanim punomoćima, na falsifikovanoj dokumentaciji preko suda vojno pravobranilaštvo bez rezona priznavalo i oštećena je država na preko 100 miliona, što se i dalje nastavlja, vjerojatno i porasla cifra, preko 100 miliona eura je nastala šteta za državu. I o tome svi ćuti. Znači imate krađu, otvorenu krađu preko suda i protiv vojske i onda neko kaže ti isti, te iste sudije i ti isti, da kažem, advokati sad hoće nešto u interesu građana. Pa pazite, molim vas. E, to je ovo. Dakle, da li je to tačno da banke zapravo ne plaćaju takse i to im se toleriše i onda se sad to prebacuje krivica na građana? To zaista ne znam. Ali znam nešto mnogo drastičnije. Banke ne plaćaju porez. Od 2005. godine bankama je ukinut porez na usluge koji do tada iznosi 20%. Znači, sa uvođenjem zakona o PDV-u, one su oslobođene poreza na kamatu. Banke, osim kamate, imaju niz drugih prihoda, obrada, troškova i tako dalje, naknade, indeksacija. One čak ne plaćaju ni na to, iako na to nisu oslobođene. Tako da zaista ne vidim kako se dušebrižnici koji se sekiraju za budžet ne sete banaka i ne sete kladionica. Tek onda, kada se neko toga seti, ja ću verovati u iskrene namere da neko radi u dobrobit ovih građana, kao što kaže premijer Ana Brnabić. Ona je juče pričala o Skupštini, o nekom, ona se sva unela u priču o dobrobiti građana. Ja joj jednu reč nisam verovala, zato što znam da sve što priča su notorne neistine, potpuno notorne neistine. Znači, ako hoćete da punite budžet, punite ih od onih koji imaju, a to su banke, to su kladionice. Nešto je kolega rekao još vezano za takse, za plaćanje i pomenuje sudije, pa sam ja pribeležala da ovde kažem, znači mi imamo zaista stvarni velike probleme u sudu. One se kreću, kažem opet, od organizacije, od lošeg rada, posebno od neodgovornosti. Vi kada vidite ocene rada suda, svi se izuzetno ističu. Ne da se ističu, nego se izuzetno ističu. A rezultat je nikad gore. Mi kao advokati dolazimo u situaciju da više doći ćemo malo po malo u situaciju da ne znamo šta ćemo strankama moći da kažemo za ishod postupka. Banke su zaista se digle sada na neki način u akciju da probaju, mada s tim očigledno nisu svi upoznati, da probaju da promene stavove Vrhovnog kasacionog suda. Zato što se nadaju da postoji tamo negdje neka presuda koju oni već i citiraju i tako dalje u Evropskoj uniji. Znači, to su, ja sam rekao, za to naravno su krivi i naše kolege pravnici u tim bankama koje su sve ove godine svoja pravna mišljenja koja su vrlo jasno u zakonu prilagođavali potrebama. Znači, to su ljudi bez dovoljno kičme, bez dovoljno znanja. Postoje, naravno, greške, one se moraju plaćati. Uostalom, vidite, i država Srbija, kada je pravila greške, kao što su, na primjer, ti rezervisti i tako dalje, pa ni oni nisu posezare za tim. Znači, građani su uspevali u sporovima. Drznule su se jedino banke da menjuju sistemski zakon da bi zaštitile neke svoje interese. A kaže, nemamo novce da vratimo. A nemate. Pa nemojte ih iznositi, gospode iz Srbije. Zašto ste vi uzeli i prodali Komercijalnu banku? Između ostalih razloga, evo, moram samo i to da kažem, zato što je Komercijalna banka, za razliku od ostalih, imala izuzetno velike dobiti. Jer sve ostale banke su svoju dobit iznosili u inostranstvo i onda jako mali porez plaćali u Republici Srbiji. I vi kada imate jedno isto tržište, jedno otprilike identične uslove, nemoguće je da imate tolike razlike u dobitima. Tako da kažem, ovo su jako duboke teme. Ja se nadam da je došlo vreme da se posle 20 godina uzaludnog puta i pogrešnog očigledno voza malo prizovemo pameti, da se vratimo, da vidimo ko smo, gde smo, šta smo, ko nam priča, što nam to priča i gdje nas ta priča vodi. Nemamo nikakvo, ne samo pravo, mi imamo čak i odgovornost da jednostavno se suprotstavimo ovom načinu urušavanju našeg društva, naše države, jer jednostavno mi koji ovdje živimo smo očigledno to i izabrali da ovdje živimo i nemamo nameru da u potrazi za nekim boljim životom se iseljamo. Ja prva neću da se iseljavam, ali ću i tekako da počnem da se bavim stvarnim motivima i ciljevima ovakvog uništavanja našeg društva. Samo sekund, Nikšić, nadovezao bi se na to. Evo, čisto oni brane ovu odredbu. To sam čuo da se iz ovih prorežimskih, da kažem,
advokata i učesnika ove sporne radne grupe, kažu, eto, u Belgiji imate taj sistem naplate takse koji su, da kažem, uslov za tog postupka. Ali Belgija je do 1958-60. Godina 20. veka držala zoološke vrtove, tako da ih nazovem, za ljude. Oni su izlagali, da kažem, afričko stanovništvo praktično u zoološkim vrtovima za ljude. Šta mi treba sad da neko ko je došao do 1958. Otvoreno držao roblje i odgovorni su za te kolonijalne zločine, šta su već uradili, da ja primenjujem njihovu praksu. Ne pada mi na pamet. To evo i šta smo... A Srbija je oslobađala robe još u vreme kad se oslobodila od Turaka. Da. Evo, šta sad ću da kažem, evo ta sporna izmena nacrta ovog zakona, kaže kod revizije isto što je sporno. Jer uvođenjem te trostepenosti, da svako može da iskaže reviziju, vi praktično uvodite jednu pravnu nesigurnost. Vi nikad predmet se ne završava. I otprilike ovaj zakon sadašnji je sasvim lepo definisao to pravo na reviziju i imaju kad može, znači u nekim sporovima kada glavni dug prelazi preko 40.000 evra, onda imate kada vam, na primjer, drugostepeni sud preinači odluku i te je ta posebna revizija, kada čak i ona se može primenjivati u sporovima male vrednosti, kada odluka odstupa od sudske prakse, odnosno pogrešno primenjeno materijalno pravo. A vi sada uvodite gde kažete, evo, pročitajte član 7, kaže, briše se vrednost glavnog zahteva kao vrednost predmeta spora. Mislim, evo kako vam ovo zvuči, vidite da je neko pisao polupismen. Predmeta spora radi usklađivanja sa odredbama zakona kojim se propisuje pravo na izjavljivanje i revizije. Jer vrednost predmeta spora nije merodavna za ostvarivanje prava na izjavljivanje revizije. Vidite sad, kod izjavljivanja revizije, ovdje se jasno ukazuje i daje se mig da se to radi o bankama. Zapravo su nam sve popucale i Vrhovni kasacioni sud. Ne u jednom slučaju, na stotine slučaje, čak i odbacivanje, i svini, samo da završim, da kažem, ovih bankarskih sporova, stao na stranu korisnika. I vi tu imamo kristalno jasnu praksu, ali ovdje sad, kaže, takse su obavezne, a kako kaže, vrednost predmeta spora nije merodavna za ostvarivanje prava na izjavljivanje revizije. Znači imate pravo da... Imate za ovo što je sad kolega citirao. Zato je teško, tri teme su se izdvojile koje su oni navodno stavili u sporazum, ali niz i ovakvih odredbi koje uvode toliku pravnu nesigurnost da vi više ne znate kada ćete završiti postupak. Drugo, da ne znate kada će Vrhovni kasacioni sud prihvatiti da raspravlja reviziju, kada ne i tako dalje. Znači sve suprotno navodnim ciljevima. Znači mi imamo ljude koji su na najvišim pozicijama, na pravnom fakultetu i na sudijskim funkcijama i tako dalje, koji jednostavno smatraju da su Srbi prevaranti, ljudi koji žive u ovoj državi prevaranti. Oni svoje zaključke kreću od toga da je neko drugi prevarant. Znači, da li se radi o auto, kaže, projekcijama ili tako dalje, ne znam, ali vi tako, na taj način, smo došli u situaciju da imamo zakon o izvršenju i obezbeđenju koji sve građane tretira kao prevarante, kojima se uskraćuje pravo na pristup sudu. I taj zakon je prošao prilično lako. Njega je branila tada Jasmina Milutinović ispred advokatske komore Srbije, koja sad brani isti zakon o parničnom postupku, koja ima za cilj, koliko sam shvatila, a očigledno istina, jedino, ona je dobar saradnik Ministarstva pravde, sa ciljem da njena ćerka postane notar. Ja pozivam ministarku pravde Maju Popović i svaku buduću ministarku da njena ćerka nikad ne postane notar u ovoj državi, jer je za tu poziciju cijela advokatura izdata. I ceo narod je istat. A recite mi, koje je rešenje ovoga, pošto oni misle da je rešenje što će smanjiti broj postupaka tako što ljudi neće imati pare da plaćaju takse. Da li je rešenje u omogućavanju kolektivnih tužbi ili da se po službenoj dužnosti spajaju postupci, koji su slični, tako, ili i možda u povećanju broja sudija? Sve od navedenog. S tim što, evo, baš je i ministarka rekla da su oni 86.000, mislim, 86 ili 96.000 tih bankarskih sporova raspodelili
na druge sudove. Što znači, ti bankarski sporovi koji su napravili jedno zagušenje u sudu nisu uopšte problem jer će biti rešeni po jednoj uputstvu Vrhovnog kasacionog suda. Znači, ne mora da se menja zakon o parničnom postupku da bi rešio taj problem koji je nastao. Sa druge strane, ostaje pitanje zašto je Ministarstvo pravde, Vrhovni kasacioni sud, zašto su čekali da se nakupe 1000 predmeta kad se vidjelo da se stalno i konstantno pisarnice pune. Znači, mnogo postoji odgovornosti, mnogo loših rešenja i mnogo propusta u radu koji se sada jednostavno pokušavaju zataškati, prikazati kao drugo. Mislim da je čak u tu svrhu se koriste i ministarka pravde koja je prilično kratko vreme tu, koja očigledno nije shvatila kakve relacije vladaju u Ministarstvu pravde, koja očigledno ne zna sve ove pozadinske stvari, a trebala bi da zna, počevo toga kako su se forsirali notari, izvršitelji, ko danas na tome u Srbiji profitira i tako dalje. Tako da, još jednom je pozivam, ovo je vrlo ozbiljna tema, ovo su vrlo ozbiljne promene, ovo nije vreme da ona jednostavno pita svoje bliske saradnike, jer upravo tu i leži jedan veliki problem. A da li bi također bilo dobro da se suđenja zakazuju dan za dan, da se pripremi neki period, pa onda pripreme svi neke dokaze? Slušaj, ne postoji problem koji se ne može rešiti. Naravno da je u većem broju suda, u boljoj rasterećenosti. To su sve problemi koji se ne mogu preko kolena nositi. To je kao što smo ukinuli službu platnog prometa, koja je bila daleko bolji mehanizam od svega kasnije što smo imali. Mi smo nju ukinuli bez bilo kakve analize i mnoge stvari smo uradili u ovoj državi u poslednjih 20 godina bez bilo kakve analize. Znači, postoji mogućnosti i jeste deo u ravnomernjem rasterećenju suda, u većem broju sudija, u većem broju stručnih lica koja su saradnici, pripravnici itd. Da li bi veliki broj advokata i prešao u sudije, kad kako bi se da ne bi, pa vidite, vi imate sad, predlažu se ustavne promene gde se kaže kao uslov neko ko se prvi put bira na sudijsku funkciju treba da prođe neku pravosudnu akademiju. Pa pobogu, gospodine, to su takve note, to je nešto što dalje vodi dekadenciji. Vi u tim zemljama na koje se pozivaju kako su sudije, bog zna kako stručne i tako dalje, što i jeste tačno, imate jednostavno odabir sudija iz reda advokata. Da se ja lično pitam, ja bi zaista, ne zato što sam advokat, već da kažem iz razloga koji ću objasniti, ne bih dozvolila da se imenuje niko ko možda nije bio 15 godina advokat. Zašto? Zato što vi zaista, a to može da dokaže bilo koji advokat, imate u sudu sudije koje su došle, vrlo ima mnogo nepotizma, znači čerka i sinova, što ja se ne bi protivila. To je dobro ako se koriste znanja od oca ili od majke. Ali ako se ne koristi, nego se koristi samo za dolaženje na tu funkciju, što stvara posle probleme i advokatima i građanima, onda je to problem, jer vi jednostavno možete da odete u penziju, u sudu, da ne znate ništa. A u advokaturi vi ne možete da izdržite ni par godina ako ne znate ništa, a posebno ne 15. Tako da kažem, i ove promene Ustava, ne znam uopšte što se Ustav menja, prvo u Srbiji, a drugo, posebno da kažem, ovaj deo oko organizacije pravosuđa, prebacivanje na neku pravosudnu akademiju, gde upravo, da kažem, tezgare svi ovi koji rade ovako o glavi sistemu, treba jednostavno po meni plaćanja. Ali imate jednostavno krug istih ljudi koji se vrti. Znači, moram opet da se vratim, čak neće ni same sudije da biraju sebe, nego će ih birati, naravno, partneri Srbija, USAID i ove organizacije NALED, kao što smo rekli. To je par ljudi, znači, to više se gubi ono što kaže da su pozicije opozicije. Ima i s jedne strane i s druge strane, ali jednostavno to je uzak krug ljudi koji od 2000, da kažem, 10. aktivno radi na razbijanju advokatske komore, gde mi jednostavno pod pretnjom navijača imamo te, da kažem, upade u komoru, imamo da kažem sporne te izbore, imamo ovog Viktora Gostiljca čije da kažem i kandidatura sama i sam njegov izbor protiv ustava, da ne govorim dalje o tim sredstvima prinude, ali imate jednostavno, uđite na internet, uđite kako se od samog, da kažem, nekog najave izmene nekog zakona, imate u pozadini već pripremljene panoe sa partneri tako Srbija je. I te sudije koji su isto, da kažem, učestvovali u stvaranju te pravosudne akademije, znači su sebi napravili tezgu da oni budu predavači. Idite samo na otvorena vrata pravosuđa, vidjet ćete sve koje su organizacije učestvuju u reformi našeg pravosuđa, vidjet ćete da se advokati, na primjer, nepotrebni i skupi. To sam videla u svim tim izveštajima. A da kažem, nije advokatura radi ukidanja advokature, pa nemojte misliti da smo mi nesposobni da se bavimo drugim poslovima.
Znači, radi se o ukidanju prava na pristup sudu običnom građaninu, radi se o preuzimanju država od strane krupnih kapitalista, prvenstveno. Imate, mi danas živimo u veku da jedan Twitter može da suspenduje nalog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Znači, ljudi i dalje ne shvataju koliko je to bila bitna vest. Mi živimo u takvom vremenu i onda radimo konstantno. Znači, sve ovo, ja se čak ozbiljno dvoumim, ako stignem, možda ću i da napišem jednu krivičnu prijavu za i članove radne grupe i svih onih koji se javljaju da brane ovakva rešenja za urušavanje pravnog poretka Republike Srbije i osnovnih načela na kojima naše društvo počiva. Naše društvo počiva na načelima i neke pravde i poštenja i neke solidarnosti i tako dalje. Ne počiva na ovim principima u kom se ozbiljna novčana sredstva daju da se ovaj narod preumi i da se uvede jedan sistem gde ćemo se mi osjećati samo nemoćno, poniženo, mrzećemo jedni druge, a suštinski neprijatelj je na sasvim drugoj strani. Htio bih da pitam nešto oko problema sa ovim predlogom suđenja preko konferencijske veze. Da li to znači, recimo, isključe vam internet ili imate, ne možete da uspostavite vezu i vi ste izgubili spor? Niste se pojavili. Da, jeste pročitali, kolega? Pa da, mislim, to je neka simulacija suđenja. To je nešto, da kažem, ono, kako da ga nazovem, a da ne upotrebim neku neprimerenu reč. Jednostavno, ajde, reći ću da je to jedna obična glupost gde se građanima javnosti mažu oči nekim rešenjima koji nisu utemeljeni na principima zakona o parničnom postupku. Vi imate osnovna načela na kojima se dalje zida. Imate temelj jedan na kome zidate kuću. E sad, ovo je neka divlja nadogradnja. Da li u toj prostoriji u kojoj on se javlja preko veze... Daću vam praktičan primjer kako funkcioniše. Na primjer, evo, imate čuvenu elektronsku oglasnu tablu. Uđi svakom, ti Nikša, uđi na taj nalog suda i vidjet ćeš da on ne radi. Znači, radi jednom u 100 godina. I to, da kažem, ako ti se potrefi baš da obodeš taj dan. Znači, ta elektronska tabla uopšte ne funkcioniše. Imamo tu elektronsku dostavu. Šta se radi oko te dostave? Uvek ta dostava se zloupotrebljava kada je neko pravo stranaka, ono se zloupotrebljava. Evo, se naprimer, dostavlja putem maila nešto. Evo, primjer. Ja tebi treba da dostavim poziv na ročište. Ne mogu da te nađem, ja ću na oglasnu tablu. Hoću da ti dostavim neku presudu, ne mogu da te nađem, stavit ću te na oglasnu tablu. A kad treba ti skinem pare sa računa, ja te uvek nađem. Kako to? Ne. Znači, kad je neko tvoje pravo koje treba da propustiš, evo sad imamo prekršaj, meni prekršaj stižu na adresu, iako to radi MUP, saobraćajni prekršaj, stižu mi na adresu koju sam bio pre 10 godina. I onda nisam se javio, onda ti šalju policiju na vrata, pa kako me nađete sada, niste mogli nađe da me uručite taj poziv. To je jasan cilj da oni uvek nađu neki modalitet gde bi narušili pravo stranaka u postupku na uštrb vlasti. I sad ono, imate, i onda su uveli, čak evo imate to u saobraćajnim prekršajima, oni vam dostavljaju neke, bez obzira koji ste imali prekršaj na putu, oni vama dostavljaju jedan nalog da se vi izjasnite u roku od 8 dana da li ste vi upravljali vozilom ili neko drugi, ukoliko je neko drugi, da date. Ali ako se vi to ne izjasnite 8 dana ili se to radi propuštanjem, kačenje na oglasnu tablu, vi se kažnjavate novčanom kaznom od 100.000. To je poseban prekršaj. Kolega, ja sam kažnjen za to sa 70.000 dinara. Ja 100.000 u Smederevu, evo. I to moram da pa. Ja sam sa 70.000. I to mi advokati. Ako se niste izjasnili. Da, ali evo šta je dalje. S te strane, nedužni ljudi, ne, sad sam, ali recite do kraja. Znači, vi možete da kažete koje lice je upravljalo vozilom, ali se smatra da ste na njega ukazali samo ukoliko to lice u roku od 8 dana kod notara samo sebi inkriminiše da je on. To je praktično nemoguće ostvariti. Ja sam označila lice, to lice uopšte nije bilo u Srbiji, niti bi moglo u roku od 8 dana. Ja sam dobila 70.000 da platim i platila sam 20. Za ovih 50 još uvek tražim da oni zakonito sprovedu to do kraja. Hoću da jednostavno za tih 50 će morati da se potrude dok me naplate, ali to je jedna sramota. Znači, da li mi, evo ga ovde Ustav Republike Srbije, znači zna se, ne smemo zaboraviti čemu služi narod, čemu služi država, čemu služi Ustav. Ako mi transformišemo državu, da se ona stavi samo u funkciju kažnjavanja građana, oduzimanje prava i tako dalje, pa takva država nema svrhe da postoji. Pa narod zna
šta je bilo pre države, bila je samo pomoć. Evo tu moram da se nadovežem, da ukažem na sistem korupcije, kako evo i Jelena i ja smo imali primjer, ima na stotine hiljada građana. Nedužni građani na taj način se sankcionišu i uplaćuju pare na budžet. A oni zapravo pravi prekršaje koji su učinjeni zastarevaju u veoma kratkom roku od 2 godine. I donose se oslobađajuće presude, odnosno obustave postupaka i jako su veliki troškovi za državu. Ali ko uzima te troškove? Uzimaju ti tajkunski, da kažem, advokati koje niko ne proziva, ima ih isto par kancelarija, to je lako proverljivo tom analizom koju niko ni jedan, ni nevladina, ni organizacije bliske opozicije, ni organizacije bliske vlasti ne rade. To se ne inkriminiše. Znači, neko može da pljačka državu na otvoren način, i to preko suda. Te sudije prekršajnog suda isto su involvirane. To oni ćute, a ovamo klepate građane sa druge strane da plaćaju neke takse. Mislim, zašto platim za jedan mizeran prekršaj od koji košta 5.000, ja treba da platim 100.000 kaznu, što se uvodi kao poseban prekršaj, što nisam dao informaciju da li sam ja vozio ili neko drugi. Pa zašto onda mene kaže, evo te ako ne znate ko je vozio? Mislim, jednostavno, kažem, sad sam malo izašao sa teme, ali jednostavno sam ukazao kako taj sistem funkcioniše. Mi imamo tu, da kažem, prevarantsko pravosuđe, krimogeno i koje živi. I ovo što je kolega rekao, ima jako puno kancelarija koje, kao ovde je bilo u ovoj radnoj grupi 4 advokata, samo jedan ispred advokature. Ostali su zastupili Svetsku banku, NALED i treći Zoran Ivošević. Ivošević kancelarija i... Da. Znači, kako se zove ta kancelarija? Zaboravio sam, imali smo... Da, ali ne treba zaboraviti. U toj kancelariji Miloš Milošević iz te kancelarije, znači to je kancelarija čiji brat je Miloš Živković. Miloš Živković je profesor na Pravnom fakultetu. Znači, on je profesor koji je... On je profesor koji je zajedno sa Hiberom, profesorom Hiberom i profesorom Oliverom Antićem dao pravno mišljenje bankama još 2008-2010. Godine, da je to što su one jednostrano povećale kamatne stope sasvim zakonito. Zamislite vi profesore koji prodaju svoju čast, koji prodaju svoje znanje za davanje lažnih, naravno na sudu to nije prošlo, ali hoću da vam kažem, ti ljudi su i dalje aktivni. Znači, Živković Samarčić je kancelarija, setila sam se, znači, Miloš Živković, koji radi na Pravnom fakultetu, se na zvaničnom web sajtu te kancelarije vodi kao saradnik, ja se pitam da je on zaposlen na fakultetu u NALED-u ili u Živković Samarčić. Mi imamo takve duple pozicije, ljudi jednostavno, imamo i druge profesore Pravnog fakulteta koji isto imaju svoje tezge. Sa njima se treba obračunati tako što se trebaju izbaciti sa Pravnog fakulteta. Niko njima ne brani da budu preduzetnici, ali ne možeš se zaklanjati iza fakulteta i raditi ovo što radiš. Ne možeš se dodati. Jer ipak ako nemamo te ideale pravde i pravičnosti na samom fakultetu, i uglavnom ko nam uči... Gde idemo dalje? Evo, ja sam baš imao u tom predmet, sam imao protiv Pireus banke za vreme poništavanja ugovornih klauzula koji se odnosili na primjenu u švajcarskih jednostrane promjene kamata kod švajcaraca, da kažem popularno nazvanih. Imao sam gde su oni dali baš što je Jelena Živković, Oliver Antić, Hiber i Đurđević, ovaj koji je, kako se zove, što je bio glavni za... I Đurđević koji je glavni za notare u Srbiji, koji je otprilike kome za prilike plaća reket. Imamo tu ekipu i ono što je najgore, vi ste izgubili, dali ste loše mišljenje koje je koštalo banke. Ali zašto niste vi angažovali Jelenu ili angažovali mene, da mi su dali sasvim normalan stav? Jasno je ovdje da se radi o nekoj kriminalnoj grupi, interesnoj... Da, pa njima je trebalo stav, njima je trebalo pokriće. Njima je trebalo pokriće. Ima i neka odredba da banke ne moraju dolaze na ročišta. I čini mi se... Pa to je s ovim video pozivom. Ali evo, imamo i tu. Imamo, na primjer, jednu kancelariju iz Novog Sada, Aleksić... Da, Aleksić i Saradic. Aleksić, Nemanja, Aleksić, zaboravim se kako mu je ime. Banka koja, kancelarija koja drži 90% predmeta uopšte bankarskih. Šta je to? Drugo, njima se sve toleriše. Vi jednostavno imate jasnu odredbu koja kaže da se podnesci moraju predati 15 dana pre, minimum 15 dana pre zakazanog ročišta. Znači, ako se predaju kasnije, oni se odbacuju, sem ako nemate neki izuzetan razlog. Banke neprestano predaju u 90% slučajeva predaju te podneske 2 dana pred ročište.
Kolega, vi... samo molim vas da se nadovežem. I on je odugovlače. Znači, vi sad kažete Dragiša Slepšić, pa imate primjer da imate 5000 dinara glavni dug, a imate, na primjer, advokatske troškove 50.000, kao to je sad nešto nemoralno. Ali lepo, zašto ta banka nije, zašto ti njeni advokati, ako su oni savjesni, ako su moralni, rekli, vidi, ove sporove gubimo, samo vas ulažemo u daljim troškovima, treba da priznate tužbeni zahtjev ili da napravite neki javni poziv na razlog toga, imaćete samo tada 6.000, sada 9.000 ovih dinara troškove, i ne bi bilo dalje. Ali vi ako odugovlačite to sa bankom, sa tim nedolascima, tada troškovi mogu biti 50.000. Znači, ne krivicom tužioca i punomoćnika. Jer i banke imaju svoje advokate. Samo moram da ne zaboravim koliko je to povezanost velika. Kolega je pomenuo kancelariju Aleksić. Dobro, ljudi rade, nemam ništa protiv, mada rade mnogo suprotno kodeksu advokatske etike. Oni nude svoje usluge besplatno po 6 mjeseci. Oni praktično vrše otkup potraživanja od banaka i drugih. To je potpuno dozvoljeno. Advokatska komora Vojvodina na čelu sa Beljanskim nikada na to nije reagovala. Pitam se zašto. Saradnik te kancelarije je Vladimir Kozar, koji je nekada radio u sudu i koji sada, vidite ovo, on zajedno piše radove sa Vladimirom Vrhovšekom, koji je bio sudija višeg suda, a sada je u GŽ odeljenju, odlučio bankarskim sporovima. I ja sam htjela da tražim izuzeće u jednom sporu, jer sam vidjela način na koji se sudi. Jer sam bila zgrožena kada stranka koja je bila direktor jednog sektora u banci kaže da smo apsolutno znali šta će da se desi sa švajcarskim frankom i tako dalje, a on u zapisnik kuca, mi smo radili u svemu u skladu sa načelima savjesnosti i poštenja. Ja sam rekao, tražim vaše izuzeće. Po novom ZPP-u bi me on verovatno kaznio, je li tako? Ovo je po starom, nije. Znači, mi imamo direktno sudiju koji piše radove sa Vladimirom Kozarom, koji, to nije uopšte tajno, on se tako predstavio na svim savjetovima, je stručni saradnik kancelarije Aleksić i niko u tome u sudu ne vidi problem. Znači, to je već dokaz koliko smo mi duboko kao društvo se iskvarili i koliko, ukoliko želimo bilo šta da promijenimo, mi moramo da počnemo da se suočavamo, da prvo vratimo sramotu i da vratimo moral, a tek onda i profesionalnost. Jer tako se ponašati i onda, da kažem, dobiti i nezvanično savjet da je bez veze gubljenje vremena tražiti izuzeće, jer su ljudi već tražili, nisu dobili. To jasno govori kolike su te koliko više niko ne preza od toga. Ja ne verujem, ja zaista, mene niko ne može ubediti da se ovo radi. Samo bi se nadovezao, evo i ovdje imate to vezano za tu ekipu iz Novog Sada, imate tu ovog bivšeg sudije Privrednog suda Vladimira Kozara, koji je uspeo da bude jedan od retkih koji je zaista uklonjen onom reizborom onih sudija. Znači, vratio se i Kurta i Murta koji su trebali da budu da kažem i po, zapravo i zaslužili su to izbacivanje iz suda da budu razrešeni, ali nekim procesnim greškama, da sad ne ulazim u kome isto učestvo Ljubiš, Dragiša Slepčević, koji je kasnije sve to što je pljunuo i polizao, kada su ih vratili, jedino taj Kozar, da kažem, jedan retkih koji nije bio vraćen ponovo na posao, ali šta se radilo? Zato što je on zapravo imao najviše opravdanih pritužbi na svoje postupanje. Onda je taj Kozar imaju i svoj fakultet, ja ga nazivam Poljoprivredna akademija, odsek za pravo, koji je ono, da kažem, katastrofa, da ljudi na sasvim volšeban način završavaju i diplomiraju na takvom fakultetu. Znači, ako ste vi ozbiljan sudija... A naše komore se nisu time bavile. Zato ministarka treba da zna da sa komorom... Ozbiljan neki pravnik, pa šta radite na tom fakultetu da nekoga završi za 2 mjeseca? Molim vas. Ne, tu samo ne radi Kozar, tu imate, da kažem, nazove elitu, te koje intelektualacije. Kolega, ali samo da kažemo, upravo su ljudi koji su išli na sastanak sa ministarkom u petak pre skupštine, ljudi koji sve to godinama tolerišu. Nemoguće da ne znaju, znaju sigurno. Ja znam i kolege koji su radile prijeve i tako dalje. Znači, oni isto su ozbiljni krivci za pad i advokat. Jer takve stvari su zabranjene. To što radi Aleksić iz Novog Sada je zabranjeno. To što radi drugi Aleksić iz Niša sa falsifikovanim putem je zabranjeno. Oni su i dalje u advokatskim komorama. Mi imamo ozbiljno sistemske probleme, naravno, i u našim komorama. Ali kažem, ovo je ZPP, baš i ove izmene ne bi trebali da se smire. Mi zaista treba
ovo da iskoristimo kao jedan povod konačno da se obračunamo sa nekim stvarima i da vratimo se malo našim osnovnim vrednostima i našim tradicionalnim vrednostima i naročito da se ljudi koji na koruptivne načine, kršeći sva moralna načela i profesionalna, dolaze da budu predstavnici bilo kakvih ili radnih grupa ili tvorci sudske prakse, budu uklonjeni iz tog sistema jer oni u ovom sistemu prave veliku štetu. Ovo samo bi se nadovezao na ovu lažnu statistiku što oni stalno predočavaju i što jeste cilj da oni prikažu nekim statističkim mahinacijama, da kažem na taj način lomljene preko kolena ili sečom predmeta. Oni su imali primjer evo, za ta stara izvršenja da su ih po peti put su ih osranjivali iz suda, ali se uvek nekako zanovljavalo da ti predmeti mogu da se prebace kod ovaj, javnih izvršitelja, nekada privatnih. Zašto? Jer se tu uglavnom radi o predmetima javnih komunalnih preduzeća. I on, naravno, imaju taj, da kažem, određeni budžet s kojim raspolažu. Oni su, čak kad im treba, imaju na stotine hiljada, oni su u jednom trenutku rekli da je, ako se oni ne izjasne da idu kod privatnih izvršitelja, njih ćemo ovaj, odstraniti, ovaj, obustaviti te postupke. Pet puta su oni obustavili te postupke, prikazivali evo kako smo mi nad njihovim savjetom, evo kako smo mi već uspešno sproveli reformu. Nekada je bilo na stotine hiljada predmeta, sada smo ih to prepolovili i to je jako uspešna reforma. Onda, na primjer, taj sada izvršiteljski lobby koji je ovaj, malo jač, onda kaže, vidi, pa zašto mi te predmete ne bi, jel da nama, pošto oni automatski idu preko izvršitelja, javna komunalna preduzeća njima treba plate predujmove unapred, bez obzira da su oni isproveli i realizovali ta izvršenja. Znači, to je opet na jedan kriminalan način i ispumpavanje novca iz budžeta, odnosno ne ispumpavanje, nego pljačka. Pljačka je jedan pravi naziv za to. Prebacuju taj novac izvršiteljima. Onda smo imali opet sada u posljednjoj izmjeni zio da se svi ti stari predmeti prebace kod... Ali vi sami automatski sami sebi pucate u nogu. Zašto? Jer imate predmete iz 2007. 2010. Prvo, svako može staviti prigovor zastarelosti, ukopaće to javno komunalno. Drugo, to javno komunalno mora za sve te predmete da plaća predujmove izvršiteljskoj komori. Opet pljačkate budžet. Nije onda zastaralo, imate, samo nije zastaralo. Izvini, moja izvršna isprava zastareva u roku 10, ima i tih primjera. Ali imate šta se dešava? Imate povredu suđenja u razumnom roku. Znači, svaka strana može. Sad imate na stotine hiljada predmeta da svaka strana, šta, iz 2010. Pa zašto to niste završili ranije? Možda sam i to platio, možda ne mogu da, ne dužan da to čuva, te dokaze. On ima pravo da istakne prigovor radi ubrzanja postupka i da traži određenu naknadu za to. Njegovo pravo je sigurno povređeno, jer je praksa Evropskog suda ljudskih prava i praksa naših sudova da suđenja koja traju preko 5 godina, sud nema opravdanja zašto je to dugo i automatski se dosuđuje da je povređeno pravo pravo na suđenje u razumnom roku. I vi imate tu oštetu po 500 evra će svaki građanin dobiti. Ko je onda krivi? Su tu krivi advokati? Tako je. Tako. Ja, ali to se napravilo nešto da bi se... I ko su ljudi koji su sabotirali rad suda tih godina? Pljačkate sirotinju superhikovskim nekim metodama na račun ovih izvršitelja. Pljačkate sirote, dajete bogatima. I onda se napravi ovaj problem po državu, koji naravno, niti taj sudija, niti taj predsjednik Vrhovnog kasacionog suda, Milojević, koji je rekao da je to super brzi voz, neka reforma, kako stalno koriste brzi voz, nešto tigar reformi što koriste političari. Taj Milojević ja vidim u kafani svaki dan u Kraljevu. To je bivši predsjednik Vrhovnog kasacionog suda. Dobro, to je manje nebitno. Sporno. Nebitno, ali je jako ali bitno. Ali šta je bitno? Samo jako moment. Bitno, jer se vidi da ta količina alkohola utiče na njegove sive, da. Možda ali nečelije vidite, i to donose rešenje. Ali vidite, to je nebitno, kolega, nebitno je to, ali bitno ali je drugo. Rezultati, znači, ja ne ulazim u to kakav je on privatno, čak mi je to i nebitno. Meni je bitno da je predsjednik Vrhovnog kasacionog suda imao ustav gde piše da može da bude samo jedan mandat. A bio je 2,5 mandata, nešto u VD stanju, nešto. Pa znači, jasna je intencija ustava. Zašto jedan mandat? Zato što kada obavljaš tu funkciju, da ne gledaš da budeš dobar, da bi bio dalje, nego da možeš da je vršiš. Meni je primer sa prethodnim predsjednikom Vrhovnog kasacionog suda Milojevićem bio upravo to. Znači, imamo državu gde predsjednik najviše sudske vlasti u zemlji direktno krši ustav. Slažim se. Šta mi dalje pričamo? Znači, sve ovo ostalo je nebitno. Je li on bio duže od
On je bio od, dva i po mandata praktično. Iza, dva, da, i to kaže izabran. Nije bio u VD statusu. Pa i sve jedno je. Čak je trebao da ode u penziju sa 65 godina, a tek sa 67, čini ako mi se. Vi ste, pa da, ako vi na čelu Vrhovnog kasacionog suda dozvolite sebi da ne poštujete Ustav, vi ste time poslali svima poruku da je Ustav nebitan. Zato kažem, može da bude jedan zakon loš ili dobar, može da bude Ustav dobar ili loš, ali ako već imate, vi ne možete sa tog mesta da ga kršite. Mi smo, kažem, izgubili kompas sa osnovnim moralnim, a zatim i profesionalnim načelima. Odatle kreću naši problemi. Jer ovi ljudi koji se bogate na ovaj način, pa tu se govori o osnovnom esencijalnom moralu, pa svemu dalje. Mi smo tu izgubili bitku. Mi smo proterali sramotu, mi smo dozvolili da su danas sva sredstva dozvoljena. Ljudi se danas i ne stide toga da rade nešto što je protivzakonito u ostvarivanju svojih ciljeva. Običan, prosečan, kulturan čovjek se povukao. To je ono, to ovo što mi danas živimo su posljedice povlačenja običnog, malog, kulturnog čoveka koji uz to nešto i zna i hoće da iznese u javnost. Ali evo, samo da kažem, nastavim se na Milojevića, imamo sve te zamerke na njegov rad i postupanje dok je bio predsjednik Vrhovnog kasacionog suda i koji je prvi čovjek u pravosuđu i koji je prvi trebao da poštuje Ustav i zakone, nije to radio, ali on u tom svom, da kažem, konačnom odlasku posle 2,5 protivzakonitog tog produžavanja njegovog mandata je praktično rukopoložio ovu novu predsjednicu Vrhovnog kasacionog suda koji je jedini kandidat i on je to branio. I jasno se vidi da je to zapravo nešto što imamo u nekim crkvenim organizacijama gde vi položite nekog da vi zapravo branite. Zašto branite ako je što bilo nešto po zakonu, zašto je samo jedini kandidat. I imamo njenu spornu karijeru da je zapravo ona sudija predsjednik veća u onom, da kažem, maratonskom postupku Subotiću Subotiću, kada je postupak zastareo. Znači imate sudije smanjivali kauciju sa 5 miliona, pa sve dok nije stiglo. Da, ali imamo postupak evra. Koji je zastareo, imamo tu sudiju koja je dozvolila da taj postupak zastareo krivično, znači to je, nije smešno delo, to je neki veliki rok bio zastarelosti, koja je to dozvolila, koja se nalazila, koja je bila postupajući sudija u tom predmetu i ona je sad predsjednik Vrhovnog kasacionog suda i sad ona prebacuje advokatima. Znači, kad vi neko paušalno prebacujete, mi sad svaki ponosob treba da podnesemo privatnu tužbu za tu vređanje i klevetu protiv države, prebacuje da zapravo advokati su ti kojima smeta neko ubrzanje postupka zbog svojih troškova. Pa mislim, evo, to vam govori o njima. Znači, i samo takvi ljudi ne smeju da... Vasović Jasminu, koja je postao predsjednik Vrhovnog kasacionog suda, postao je kao jedini kandidat. A Zagorka Dolovac, koja je već dva mandata republički... Da. Ona je sad jedini kandidat za treće. Ja o tome pričam. Gospoda, nemojte kukati po nekim kuluarima, žaliti se ne znam kome. Gde su drugi kandidati? Ko ima pravo da predloži kandidate? Pa ne znam sad tačno kako ide sad po toj njihovoj novoj hijerarhiji, Vrhovni savjet sudstva, pa, da kažem, veće tužioca. Ali svakako, sama činjenica da se samo jedna osoba kandiduje... A vidite, za Zagorku Dolovac ja zaista se ne bavim krivicom, ali znam da se žena nije pojavila da da bilo kako saopštenje u bilo kojoj važnoj okolnosti koje se u ovoj državi koju javno zanimala. Pa njena saopštenja objavljuje predsjednik i treći. Pa znate šta vi treba da budete da biste imali treći mandat? Vi treba da budete maltene super čovek. A ona žena praktično ne postoji u pravosudnom sistemu. Sama činjenica da ista osoba, ja nju zaista ne poznajem ni privatno, ni poslovno, ne bavim se tim delom prava, ali nije mi to normalno da vi hoćete i treći mandat, a već vaš rad je takav da praktično ne postoji. Ma da. Znači, to govori koliko smo mi kao društvo duboko zaglibili u pad moralnih vrednosti. Neki su se pitali da li ona postoji uopšte. Da li, ja se pitam da li postoji. Mitska ličnost. To je sasvim pitanje na mestu. Ali evo, osvrnuo bi se i na te predmete da imamo upliv tih najviših nosioca vlasti, da kažem, te garniture političke i partijske. Evo, na primjer, opet imamo istu tu vezu. Imamo te afere Krušik, Jovanica, šta sve, da ne nabrajam dalje. Jednostavno, vi imamo tu jedno, imamo tu jednu zaveru ćutanje. Ta Zagorka Dolovac tu
ni o čemu se ne oglašava advokatska komora Srbije, njene, da kažem, glavešine, Viktor Gostiljac, dobijaju kao te mrvice za nagradu da postupaju u tim predmetima gde su članovi vladajuće stranke negde okrivljeni. Vidite opet tu neku vezu. Ne branim ja bilo koga on da brani i zastupa, to je njegovo pravo kao moje, kao Jelena i svakog advokata na kraju, ali jednostavno sve ukazuje nas na jedan na jednu organizovanu kriminalnu grupu u pravosuđu, koja putem batine ucene, evo sad imamo evo prilike odsecanje glava, pa zašto ta zašto taj Belivuk i ta Dijana Hrkalović i taj Nebojša Stefanović su bili legalno 5 godina su bili ministri. Znači ne možete sad da prećutite i sad kaže to sad nije u redu. Pa jednostavno vlada, ministarstvo unutrašnjih poslova je izvršavalo ta krivična dela. Pa, 2017. Imali smo da... Šta je tužilaštvo uradilo to? Pa evo, ja imam slučajnost. Ja sam zastupao Dejana Tripkovića, policajca, koji je prvi podneo krivičnu prijavu protiv Dijane Hrkalović i Nebojše Stefanovića radi protivzakonitog prisluškivanja. I šta se desilo? Prvo što je on stavljen na stup srama, on i ja smo označeni neko ko je rušio državu, ti sporovi su, imali smo i protiv Štamparki, sve se to završilo u našu korist, ali tužilaštvo za organizovani kriminal je odbacilo tu prijavu, bez da mu obrazloži. Jasno je da se radi o političkom predmetu. Dijan Tripković je pozvan u Bezbednostnu informativnu agenciju da sad u stvari nije to radi nekog postupka, nije to neki predmet gde bi oni morali da učestvuju, nego da ga uplaše. Ali čovjek se nije uplašio i dao im je jasno šemu kako se to radilo. Danas se ta šema prepisuje. Ali šta ste vi radili 5 godina? Kad sam ja kao advokat pojedinac, meni i život i meni i Dejano je bio ugrožen. Sad jasno vidimo kakav je način bio postupanja, nazovi tog kabineta ministra unutrašnjih poslova. I jednostavno nemoguće je da tužilaštvo ćuti, da nema nikakva saznanja o tome. Znači, njihov jedini rezultat da su oni odbacili tu krivičnu prijavu. Da, prešli smo. To ne može proći. Sve redom odbacili. Ja mislim da je ta što sad spominje lustracija, ali neko generalno čišćenje. Nadam se da neće doći do te revolucionarne pravde, ali jednostavno sve na to ukazuje. I mi imamo, ne samo ovde, da kažemo, u ovom zakonu, ali jednostavno imamo te probleme koje, gde se tim sečenjem i sakrivanjem po tepih hoće da se reše stvari u državi. Pa, na primjer, to je kao kada bi sada ovoj epidemiji korone pobili sve bolesne od korone i naveli da smo rešili taj problem, da smo smanjili broj. To je stvarno katastrofalno. Imamo sada problem oko menjanja ustava, imamo Rio Tinto, pitanja koja će se obiti o glavu, o našu egzistenciju kako prvenstveno životno. Znači, to su neka pitanja i vidite da se to sve dešava na isti način. Da se jednostavno političari samo uskoče kada im je rejting u pitanju. Pa malo ću dam neku izjavu da to ublačim. Ali jasno se vidi da su ti problemi se javljaju u poslednjih 30 godina. Da zaista postoji jedan ključ kako se to rešava, kako je država izgubila i građani, kako je zapravo izgubila taj suverenitet i da se oni uopšte i ne pitaju pri donošenju. Znači, ista ekipa radi nacrt zakona, ista ekipa reklamira, promoviše zakon, ista ekipa, da kažem, koji su njihovi igrači u vladi, predlažu te zakone i skupština koje, da kažem, isto koje naređuje jedan ili dva čoveka, na zvonce izglasavaju te zakone. Mislim, mi smo izgubili tu državu, da se ne lažemo, i jednostavno pitanje je samo šta je sledeće. E, zato da mi to ne bi dočekali tu taj raspad i jednostavno te posljedice sa smrtnim ishodima, moramo da na ovom zakonu zaustavimo dalje delovanje te zločinačke kriminalne grupe koja je uzela sebi za pravo da
da zapravo ona postaje država i da odlučuje sudbine ovih građana. Imamo malo vremena, dakle samo par pitanja da kažemo. Da li ima neki dobar predlog u ovom zakonu? Možda je ovaj snimanje suđenja, video ili tonski... I to je isto bez veze, potpuno predlog. Zamisli predlog tonska snimanja. Ne, postoji... Sudije često ne unose u zapisnik sve. Vidite, ili ono što se insistira. Vi imate danas robot u fabrikama i na mnogim mestima. Znači, mi živimo u vreme razvijenih IT tehnologija. Snimanje na način na koji oni predlažu, pa tu se vidi i sva ta i čak i zaostalost. Znači, možete koristiti tehnologije koje automatski snimaju i prenose slova, znači prenose glas u tekst. I na taj način vi kako završavate suđenje, imate i tekst, imate sve. A zamisli šta su oni smislili. Da se to snima optički, pa da tamo neko prekucava, znači da nemate više ni zapisnik. Zato kažem, veliki je nedostatak i morala, ali boga mi i stručnosti. Znači, to takođe, ne da ne bi doprinulo efikasnosti, mogu se uvesti nove tehnologije. Mogu se neke, možda za neke brze, na primjer, ako smo malo pre ste pitali za mailove, da li se šalju. Ja sam dobila mail iz jednog suda kao poziv za privremenu meru, jer i ona kasnije stizala poštom i to mi je bilo sasvim okej. Okay. Sasvim bi mi bilo okej okay da me neko ju možda obavesti da neće biti održano ročište jer sudija je sprečena, jer je bolesna. Da. Mi moramo na svako ročište da dođemo, inače je tužba povučena. Zašto nas neko ne obavesti? Možemo napraviti situacije gde neko može neke brze i hitne informacije da možda možemo u određenom delu napraviti neka unapređenja, ali ovo što je predloženo, kategorično tvrdim, apsolutno nije u tom cilju. Ta snimanja koje su oni, i drugo, šta ima neko da me snima optički? Da li je bitno da li sam ja u plavom sa kovu tegiti i tako dalje? Snimajte ono što govorim, ako hoćete, ali na način da se to automatski pretači u tekst, zato što onda imamo, zaista, možemo mi deo veštačke inteligencije tu iskoristiti, ali ne na ovaj način. Zloglašenom specijalnom sudu u Beogradu, odnosno posebno odeljenju Višeg suda u Beogradu, koji se narodski naziva specijalni sud, mi sve to već imamo na delu. Ali pre bih rekao na zlodelu, jer to se zloupotrebljava do maksimuma. Vi imate to snimanje gde otprilike dok vi izdejstvujete da vam se da taj snimak, imamo svojevoljno unošenje u zapisnik i jednostavno vi to ne možete da praktično se izborite za svoja prava. Jer već u krivičnom postupku sud je, to je da kažem, ušao u neku praksu, sam je odlučio svom izuzeću. Evo, na primjer, ja sam najkažnjavaniji advokat u istoriji specijalnog suda u odnosu na sve advokate. Ja zbirno imam više kazni nego svi advokati u svim postupcima pred posebnim odeljenjem Višeg suda u Beogradu, i to samo u jednom postupku, i to preko gde je predsjednica Svetlana Aleksić iz samo njenih poznatih razloga. Ali ja, na primjer, tu nikad nisam mogao da izvestujem da se ni razmatra moj predlog za izuzeće, jer pri posljednjem traženju izuzeće ja sam isključen iz postupka. Pa vi vidite koliko je ta pravda sprovodljiva i primenjiva i od te iste ekipe koja hoće da nam uvijek sudbinu. Dobro, što se tiče maila, da li bi to moglo da se uvede, da se obaveštavaju ljudi i mailom o toku postupka, o trajanju? Vidite, možda, ali pa svakako ne u ovoj fazi. Da ne bude, na tablu smo istakli, a vi niste vidjeli. Vidite, nikako u ovoj fazi i ne na ovaj način. Da. Posebno na način kada mi ne znamo ni ko kontroliše svu tu dokumentaciju koju izvršitelji skeniraju. Na čijim serverima? To je toliko netransparentno. To je toliko podložno zloupotrebama da u ovakvim situacijama tako nešto ne sme da se uradi. Ja nemam poverenja u te osobe koje rukovodi Ministarstvom pravosuđa. Ja mislim da oni rade suprotno interesima Republike Srbije, javno ću reći, jer su oni to dokazali na delu. I ja sad treba da prepustim celokupne dokumentacije, sve dokaze koje priložim tim ljudima na upotrebu. To je mnogo opasno. To ne sme da se dozvoli. Ceo ovaj postupak je kontaminiran. Ne može kao kad imate kap otrova arsena u čaši vode da kažete, pa vidite, 99% te vode je zdravne. Ne, on je kontaminiran i zatvoran. Na ovaj način jedino je moguće povlačenje tog nacrta i vraćanje na ovaj nultu tačku. I da krenemo i sa novom radnom grupom, od ove radne grupe, ja ne znam ko smije i ko ima obraza da se ponovo pojavi u bilo kakvom. Još nešto,
Ne znam ko bi imao brzo. Evo, baš bih volila da vidim ako bude nova radna grupa, ko će smeti ovde, ima možda dvoje za koje znam, da vidim zaista za ostale kako će smeti da se pojave u neku novu radnu grupu i kako će moći da obrazlože to svoje prisustvo. Pomenuli ste bili Bolonju, na koji način bolonski proces obrazovanja utiče na pravosuđe? Potpuno se videlo, da kažem, i uvođenje i tih privatnih fakulteta. Ovaj, vidite sad šta se desilo tokom ovog COVID-a, uvođenje neke isto online škola, nekih RTS emisija koje niko ne gleda. Znači, jasno je da sve to što je nama promovisano kao vrednosti i kao neko unapređenje, na kraju puta mi smo shvatili da to prevara. Ovde ja najviše, jer znam zbog zakona o izvršenju i zbog postupaka u kojima postupam, znam koliko je ljudima oduzeto pod jedan pravo da pristupe sudu jer nemaju pravo na pravni lek. Jer im se uručuju upravo tim genijalnim rešenjima tih članova radne grupe koji se konstantno ponavljaju, uručuju im se. Znači oni polaze od pretpostavke da su svi građani prevaranti. Uručuje se, znači, putem oglasnih tabli. Danas građani ne sme da bude 11 dana odsutan iz svoga doma. Jer ako mu dođe neko na vrata da mu uruči poštu, već sutradan je na oglasnoj tabli, po proteku roka od 8 dana, sve zajedno 11, ja sam izračunala. Znači, vi praktično danas, iako ste slobodan građanin, nemate pravo da dve nedelje odsustvujete iz svog doma. To je skandalozno rešenje, nedopustivo. Ne postoji, ne samo da to nije evropska praksa. U evropskoj praksi ne postoji fiktivna dostava, ono što su kod nas uveli u ceo zakon o izvršenju. Ne postoji mogućnost. Znate šta su oni uradili sad? Ukinuli su čak i pravo građanima i advokatima da traže privremene mere. Znači, imamo niz postupaka, posebno je to, na primjer, problem u bankarskom sektoru, gde su založne izjave proglašene izvršnim ispravama, što je naravno sporno, jer banka piše iznos koji ona hoće, u 99% slučajeva netačan iznos, a vi nemate mogućnost da se tome suprotstavite, jer su vam ukinuli čak i privremene mere. Ja konkretno imam slučaj gde ima neki ostatak duga koji je sporan i da bi građani razumeli koliko je to opasno, reći ću, imam tužbu kojom tražim da se utvrdi ništavo založne izjave, a podnela sam jer smatram da postoji osnov, i imam tužbu kojom tražim da se utvrdi nedopustivost izvršenja, jer taj dug takav kako ga je banka prezentovao ne postoji, i pored toga nema mogućnost pravnu da zaustavim to izvršenje, jer je ukinuta privremena mera kao mogućnost, a predvidjeli su da se može na zahtev izvršitelju odložiti. Ja sam podnela, on je to odbio sa nekim bezrazložnim, da kažem, nekim potpuno spornim obrazloženjem. Znači, vi ste prepušteni na milost i nemilost jednom sistemu koji jednostavno ne priliči nama kao društvu, ne priliči našim vrednostima. Taj sistem treba jednostavno staviti van snage, sve te ljude koji su deo tog sistema treba jednostavno eliminisati, treba dovesti moralne, poštene i časne ljude. Imate tu i sudija koji su stvarno i dobro radili svoj posao, koji imaju veliko iskustvo. Zašto su oni u senkama? Zašto su, kažem, ima zaista ljudi, da. Nije tačno da nema, i naših imate, mi koji smo u toj materiji znamo i ko su ljudi koji mogu da doprinesu, oni se ne pozivaju, pozivaju se neki ljudi koji za sebe nemaju biografije, kojima mogu da se ponose, čast, dva izuzetka ja ovde znam u radnoj grupi, ostali su svi jako sporni. Dok se takve stvari ne promene, mi jednostavno ćemo trpeti jednu torturu jednog sloja ljudi kojih nema mnogo, ali su jako dobro raspoređeni. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju u emisiji. Hvala i tebi. Hvala vam. Nikša, na pozivu. Gostovanju. Evo, čuli ste, dragi gledovci, ovo su ljudi koji se bore za vas i advokati koji protestuju. Dakle, ovo se tiče vas. Razmišljajte svojom glavom. Ja sam Nikša Bulatović, ovo je bila emisija Reč. Vidimo se uskoro.